Moje ime je Ivan Kosogor, a sa mnom je danas Nenad Gajić, doktor nauka, autor knjige Slovenska mitologija i trilogije Bajka nad bajkama. U podcastu koji sledi pričali smo o tome zašto je slovenska mitologija zapostavljena na našim prostorima, kao i šta sve možemo da naučimo čitajući slovensku mitologiju. Također pričali smo o tome odakle su došli neki naši običaji kojih se i dan danas pridržavamo, a koje verovatno nismo nikada ni dovodili u pitanje i zašto to radimo na ovaj način, zašto se to radi baš tada ili u ovom trenutku, vidjet ćete, veoma, veoma je zanimljivo sve to. Zatim pričali smo o tome kako je tekao proces pisanja koji je trajao skoro 10 godina, a zatim i narednih 10 godina kako je sve prolazilo, što nas dovodi do toga da se Nenad ovom temom bavi već 20 godina. Ukoliko ste prvi put na ovom YouTube kanalu ili slušate preko podcast aplikacije, želim da vas pozovem da se prijavite, odnosno pretplatite na naš kanal, i ukoliko želite da podržite podcast, najbolji način da to uradite jesu PayPal jednokratne donacije i Patreon. Svi linkovi su ispod. Uživajte u podcastu koji sledi. Najbolji način možda i jeste da krenemo od samog početka. Ja sad imam gomilu pitanja, da znaš, i nadam se da mi nećeš zameriti ukoliko te budem prekidao sa gomilom pod pitanja, ali možda i neće biti potrebe. Hajde da vidimo u kom procesu će da krene. Ali slovenska mitologija je nešto što je, imam utisak, ti me ispravi, na neki način i sakriveno. I kad sam ja odrastao, kad sam bio klinac stvari, ja sam gledao grčku mitologiju, crtani, pa znamo njihove bogove, pa njihove neke običaje i tako dalje. A slovensku mitologiju maltene niko nije ni spominjao. Do nekoliko, eto, poslednjih par meseci je došla i do mene i kao što sam ti rekao i pre nego što smo krenuli zvanično da snimamo, Srđan Zirović i ja pričamo i tome i radim što, ej, kako bre da dođemo do tog čoveka. Tako da mi je mnogo drago da si danas ovde sa mnom i jedno čekam da čujem sve što imaš da mi kažeš. E, baš mi je drago zbog toga, eto ja ću da se potrudim da budem opširan. O, da, maksimalno, nemoj uopšte skini sata koji imaš, nemoj da gledaš na vreme, jer krećemo. Ajde da krenemo od te osnove, šta je slovenska mitologija? To što si sad pomenuo, mislim da svi imamo to isto iskustvo, svi smo znači odrasli na nekim drugim mitologijama, nesvesni da uopšte postoji slovenska mitologija kao naša, kao nešto u tom istom smislu. I onda, kako kome, znači ja se nadam da ja sad mojim delima otvaram drugim ljudima vidike na koje sam ja slučajno nabasao u nekom trenutku. Znači, meni je put bio dosta neobičan. Moja prva knjiga je slovenska mitologija, ali prva knjiga zamišljena je moja druga knjiga iz serijala Bajka na bajkama koji je sledio, jer sam ja, znači, krenuo od ideje da bih volao da napišem, znači, pošto sam mnogo čitao fantastiku kao klinac, da bih volao da napišem roman baziran na nekoj našoj fantastici. I ok, pale su mi na pamet naše epske pesme, bajke, to znamo, Luka Karadžić i tako. Međutim, onda sam nekako krenuo da istražujem to o mitologiji, kad sam, znači, shvatio da Tolkien koristi, ne znam, nordijsku mitologiju dosta, pa sam onda krenuo da vidim šta to mi imamo i onda sam se, znači, doživao sam, eto, to kao otkrovenje, znači da postoji ceo jedan svet koji je potpuno, on je bukvalno skriven, ali uopšte nije, znači, lako dostupan. Znaš, ti radovi koje sam ja čitao godinama su uglavnom naučni radovi, malo popularni, štampani, retko, neponavljani, znači teško dostupni često. I to je, i često su suvoparni, nisu, znaš, sam čitao si grčku mitologiju u smislu i kroz crtane filmove i kroz filmove, ona je u priče prerađena, a naša mitologija je bila prilično suvoparna, ali je mene zainteresovala i ja sam krenuo, znači, da čitam, to meni nije bilo dosadno, ali shvatam razliku između nečeg što je, kako bi rekao, popularno za široke narodne mase i nečeg što je u suštini stručno štivo. I ja sam, znači, čitajući stručno štivo, pokušao da ga prenesem u popularno, znači nešto što će da zanima i mlade, i stare, i decu, i penzionere, znaš, da svako, da ne budem, ne ulazim u težak jezik, da informacije budu tu, da ne bude uprošćeno, ali da jednostavno to pretvorim u nešto prijamčivo svima. I eto, posle 10 godina možda mogu da kažem da je to uspelo. Znači,
10 godina si pripremao, 10 godina si sakupljao podatke? Da, evo ovako, znači bilo je, ima već 2 decenije od kad se ta ideja javila. Trebalo mi je 7 godina da ja dođem do prve verzije knjige i da je ponudim izdavači. 7 godina pripreme. Sve to vreme ja prikupljam materijal za roman. Međutim, materijale sve više i više. Posle jedno 5 godina, ne znam tačno više nikad je bio taj trenutak, počinju razni ljudi, jer ja sad toliko sam u materiji da počinjem da pričam ljudima, znaš, kroz razgovore, kad vidimo neki običaj, ja im objašnjavam odakle je potekao, kad neka biće im razjašnjavam kakva su kod nas, odnosno na filmove, i ljudi sve češće počinju da me pitaju, da mi predlažu, pa što to ne bi uradio kao knjigu, kad to znaš, to je kao strašno zanimljivo. Ja sam stalno u fazonu, ma ne, ja spremam roman, meni to samo kao prikupljam materijal. I u jednom trenutku sam shvatio da tog materijala imam zaista već za celu knjigu, jer ja sam izvlačio sve što je, znači ja sam, ne znam kako bih ti objasnio, te su informacije često bile kontradiktorne, ja sam sebi razjašnjavao šta je i kako je, i onda sam bukvalno imao, znaš, jedni kažu ovako, drugi ovako, ukazuju činjenice na ovo, jednostavno sam imao da sve sumirano zbog sebe, da bih ja znao kako da pišem, i onda sam u nekom trenutku, prvo mi je bila reakcija koja je vjerojatno svakom bila, evo ja sad tebi da kažem, uzmi napiši knjigu mitologiji, ti ćeš vjerojatno isto da pomisliš kao ja, pa to pišu neki ozbiljni ljudi u penziji, profesori, sedih brada, dobro, moja brada počinje, bude steda, već počinjem da ličim na profesora, ali znaš, kao to je nešto što rade neki ljudi na vrhuncu karijere, da kažem, kad su već sve izučili, međutim, onda sam u nekom trenutku napisao ono što je sada, zove se slovo na početku, što je simbolika, slovo na početku je A, odnosno AZ, tako da se čitalo ranije, a to je jedino slovo koje se izgovara sa širokim otvorom usta zato što potiče od Boga. I u tom nekom kontekstu je sad to kao slovo na početku, kao bila simbolična varijanta. I ja sam tu, znači, samo shvatio da to što pišem nije neka ultimativna stvar, već jednostavno delo koje je nastalo iz ljubavi sa najzanimljivijim informacijama koje sam ja otkrio, i kad sam tako postavio stvari, onda sam se recimo osmelio da to napišem, ali i dalje sam bio vrlo oprezan. Recimo, prvi naslov je bio Slovenska mitologija u slici i reči, to je bila ideja tako da se zove knjiga, recimo, mislim da ovo nigde nisam rekao, ali međutim, eto, Laguna kao moj izdavač je sjajno shvatila da zašto da bude komplikovan, zašto ne bude samo slovenska mitologija. Ja sam rekao, ali postoji već knjiga Louis Leger, Francuz, prvi koji je to pisao, to je 1903. godine, pa kao šta onda ima preko 100 godina od tada, znaš, kao onda razmislim, pa stvarno zašto da ne, ali znaš, to su već male tajne velikih izdavača, znaš, da su shvatili da je mnogo bolje da bude jednostavno ime. I onda smo tako, znači, 7 godina je bilo dok sam ja odneo Laguni prvu verziju knjige. Nisam odneo samo Laguni, ja sam, znači, kad sam već došao, ja sam radio i društvene igre pre toga, dok sam pisao spremni materijal, stupio sam tu u kontakt sa preko 100 umetnika, odatle su ilustracije, znači, ja sam te ljude za neke druge stvari upoznao, i onda one koji su me bili, kako bih rekao, koji su na mene ostavili onaj wow efekt kad vidim, ja sam njih onda zvao da mi ilustruju knjigu, i onda zbog toga ljudi su uglavnom vrlo impresionirani ilustracijama u knjizi, jer sam i ja bio, ja sam, znači, tako birao saradnike koji na mene ostave utisak, znači, svojim nekim radom, i oni su, znači, posle ilustrovali celu knjigu. Tako sam došao od ilustratora, i kada sam otišao, znači kada sam odneo knjigu posle 7 godina, ja sam imao tri ponude za izdavanje, u smislu, međutim, Lagunina je bila, sve je sa Lagunom bilo kao čista čarolija, i način na koji smo se sreli, i brzina reakcije, u roku od nekoliko sekundi pređem put od ko je ovaj čovjek do toga, je ovo je super, trebao da radimo, i sve je, znači, išlo tako, dobio sam i najbolju ponudu. Međutim, kad smo došli do toga, sad smo dogovorili, trebalo je još pune 3 godine da knjiga izađe, jer u tom trenutku Laguna nije radila samo beletristiku, nisu radili, sad imaju mnogo knjiga ovako, kako bih rekao, s tvrdim koricama i enciklopedijskih i ovakvih i onakvih, ali ovo je bilo nešto novo i za njih. I onda je trebalo, znači,
mnogo posla oko svega, znači tu je bilo uključeno i grafička priprema i urednik ceo koji još uvek u Laguni, koji je zaposlen da bi radio na mojoj knjizi, i mene su u nekom trenutku terali da ponovo napišem knjigu i da je dovedem na tačno 200 strana, recimo imala je 100 strana i onda sam ja skoro 2 godine pisao ponovo knjigu i sa 200 sam je digao, sa 100 sam je digao na 400 strana, sad nisam mogao više da je spustim, pa onda urednik mora da je skreše na tačno planirani 200 strana koje su procenjene kao eto, neka idealna mera da to bude knjiga za sve, da ne bude neka... U svakom slučaju, nakon cijelih tih peripetija koje su trajale još 3 godine, znači od kada smo se mi dogovorili dok je knjiga izašla, to već 10 godina od moje prve zamisli, a to se sve dešava 2011. na Vidovdan izlazi knjiga. I ja, evo i ovo mislim da nisam pričao, ali znači ja sam tada znači, knjiga je toliko puta odlagana da još i ne verujem da će da izađe tad. Znači, znaš, kad nešto je toliko, to je godina. Mi smo imali godinu dana ranije sve spremno, samo trebalo zeleno svetlo da ode u štampu, i onda je ovaj vlasnik Lagune Dejan Papić rekao da ovo nije dobro. I ja sam, znači, tada, umalo nismo raskinuli ugovor tada, ali to je bila najbolja stvar koju radi, a sad kad pogledam, to je bila dobra priprema, ali duplo lošija od ove sad kakve. Znači, jednostavno je čovjek imao osjećaj da to nije dobro. I u svakom slučaju, posle svih tih odlaganja, ja sam već izgubio veru da će to tada izađe. Zvao me prijatelj, trebalo me društvo, imao je profesor, trebalo me društvo, ide na Korčulu, na neki naučni simpozijum, skup, jel te, pa kao da ne bude sam jedini Srbin, da ide kao ja da mu kao pravim društvo. I mi smo otišli tamo, ja zaboravim kad smo pošli punjač za telefon. To je bilo malo drugačije vreme, nisu bili svi isti punjači, ja jednostavno nemam način, meni telefon znači strada posle 1-2 dana, mi smo tamo 7 dana, i ja 5 dana nemam pojma šta se dešava, i kada se vratimo, ja rekao, ajde da odemo da prođemo pored Lagune, pošto on iz Beograda, samo da ti dam knjigu, ako izašla. Pa da ne verujem, rekao da izašla, ali kao nemam telefon, pa da vidimo. I mi smo se znači pojavili tamo, to je ludnica, svi me čekaju, ne mogu 3 dana da mi nađu, već pre 5 dana izašla knjiga, bukvalno kad je meni trko telefon, kaže, sve što su pustili u radnje, prva 2 dana, sve se prodalo, znači momentalno knjiga otišla u drugo izdanje, bez da sam ja znao da je izašla već, znači ono, totalno je bilo, toliko je dugo, i ja sam je najavljivo, i ovi umetnici, svi su radili, znači jednostavno se čekala, i onda se pojavila, a ima taj, evo ja ću sada je pokažem ljudima koji ne znaju, znači ona, imate neki izgled, vrlo privlačan, znači ovo je latinična verzija, izašla pre nepunih mesec dana, znači sasvim nova, evo ima ćirilična koja je već stara 10 godina, evo da uporedimo kao koja je lepša, ali u suštini obe su lepe i obe imaju dizajniran taj font posebni, i mi se znači pojavljamo tamo, i ja ne znam, ne mogu da verujem šta se, meni se bukvalno život menja u tih sat vremena, ja čujem gomilu informacija šta se dešava sa knjigom, novo izdanja, kome sve zove, gde da gostujem, koje članke, koje intervjue da pišem, da se slikam za ovo, znači ja odjednom, od nekog ko već, ne znam, 3 godine čeka i ništa se ne dešava, upadam u taj vrtlog jer je knjiga stvarno krenula, kako se to retko dešava uopšte sa knjigama, posebno sa knjigom ovog tipa, ovo nije roman Stephena Kinga bio, nego slovenska mitologija nepoznatog autora, znaš, i prosto je sve bilo prilično bajkovito oko toga, i eto, tad je krenulo, i idućih 10 godina ja se bavim time, na kraju, znači, pišem i tu bajku nad bajkama zbog koje je sve krenulo, i uspevam da to ide polako, jer to sve mora da se utegne kod mene, da bude on tačno onako kako sam ja zamislio, sad kako drugi, ja pišem za sebe, znaš, što je meni važno da bude kako sam ja zacrtao da bude, i onda nekima se to vrlo sviđa, nekima manje, ali znaš, to je kao i svaki pisac, moraš da veruješ da to što radiš baš, i ja znači ne puštam knjigu dok ja nisam zadovoljen njom, to je znači, završio sam trilogiju u prošle godine, u novembru, znači trebalo je prilično vremena, međutim onda se od tad se sve ubrzava prilično mnogo, evo je trilogija Bajka na bajkama, kad je pominjen da kažem, znači to su 3 knjige, kao što vidiš ovde, treća je izašla u novembru, ona ovako je specijalna kutija koja je vezana za 2 ilustracije sa korica, međutim onda mi
shvatamo da ove godine pada mali jubilej 10 godina slovenske mitologije i zato izlazi latinično izdanje slovenske mitologije. Onda ja predlažem, i to je bilo malo sam morao da ubeđujem u Laguni, međutim, da se uradi specijalno izdanje, jedna debela knjiga ćirilicom, koja ima, ne znam, svaka knjiga, ona ima običnu mapu, ova ima mapu u boji, znači sa ne znam koliko se vidi sve ovo sa tim nekim, ta mapa je vrlo bitna za rad, ona se kroz cijelu knjigu se otkriva i ona je puna nekih tajni koje su sve vreme, dok je bila trilogija, sve vreme su čitaocima pred očima, I tek se otkrivaju na kraju treće knjige. U prvoj, u drugoj i trećoj se ponešto otkriva i znaš, da je uspešno govori to što niko nije do kraja provalio šta je tu, a bila svima pred očima, kao i u naciju. Znači, to je. I onda smo uradili znači, i posebno izdanje slavenske mitologije latinicom, koji ima nešto malo dodatno sadržaj, pošto je latinica malo uža, pa možda 1% nekih dopunjenih informacija. I ovo specijalno izdanje Bajke nad bajkama, i to ti je 10 godina smo zaokružili napokon od prve knjige i još 10 pripreme moje. I ja sad gledam, ja sam skoro pola života imao tu viziju o tim knjigama koje su sad tu i nosio ih znači, za stolom i stalno, i sad konačno nekako kao mogu i o drugim stvarima da počnem da mislim, mi još želja šta bih da napišem, ali ovo je znači toliko mi vremena oduzelo, da je prosto neverovatno da smo najzadošli u tu fazu, ali eto sad je lepo, znači kad je sve ovako, odjednom je počelo mnogo veću pažnju privlači kad je sve zaokruženo. Ne znam kako, dok sam pisao, bilo je ovako jednako, kad je izašla treća knjiga u novembru prošle godine, ja mislim da sam znači za ovu godinu i malo više, znači uradio kao za 3 prethodne ili 4, znači u smislu interesovanja javnosti za znači, ljudi novih koji se javljaju, koji čitaju, koji su odešeljeni, koji pojma nisu imali. A na kraju porasli su neki klinci, to 10 godina se sprema, mogli ste da završiti cijelu osnovnu školu, da dođe u srednju ili se ožene ili na fakultet ili ne znam ja. Znači. I to je i eto, tako da u suštini to je taj put koji je bio dug, ali je bio temeljan i bio zanimljiv. I ja sad kažem, eto, imao sam i tu, to je malo i sreća i volja da ne odustanem. Mnogo puta je bilo, znači, da li ovo ima smisla i znaš, dokle više ovo se raditi, ali na kraju kad sve okrenem iza sebe, zahvalan sam, znači, na svemu što se namestilo da bi došlo, znači, da te knjige predstavim svetu, jer to ti je moja, to ima u pogovoru bajke, pišem o tome, i na početku slovenske mitologije, to su, kako bih rekao, dve stvari koje su na neki način povezane, to je moja misija, da ja to tako shvatam. Niko mi je nije dao, znači sam sam došao do nje postepeno da širim naša, znači ta stara znanja, znači o naše mitove, bajke, legende, predanja i da ih, bukvalno da ih, da se tako izrazim glupo, ali pakujem na način da budu privlačne novim generacijama. Znači, one postoje, ali postoje tako, zato su i zaboravljene, nisu bila zanimljiva. Ja sam ih jednostavno učinio zanimljivim, u smislu samo načinom na koji je predstavljeno. To je sve bilo naravno zanimljivo inače, ali nije bilo predstavljeno na pravi način, ja mislim, sada je to jasno. Tvoj primjer je definitivno strpljen, spašen, onda bi mogli da kažemo. Iako izgleda sad dok pričaš da se put sam sebi krčio, u smislu da jednostavno, očigledno da je postojalo interesovanje, očigledno da su mnogi ljudi, iako nisu ni bili svesni toga da im je to zanimljivo, bili itekako zainteresovani, jer sama prodaja knjige i koliko već izdanje i koliko već postoji knjiga govori o tome da je nama to interesantno. I mi, pored toga što se dičimo i našim inatom i pored toga što volimo teorije zavere, mi zapravo mnogo volimo te mitske stvari i magije. I ovo sad mogu da kažem i kao generalizovanje, ovo ko sluša i može u komentaru da potvrdi ili da kaže ne, ja ne volim to, ali zapravo nama je ta magija bliska nam je na neki način i volimo da se igramo sa tim. A onda sa druge strane, kao što sam rekao, iako deluje da se krči taj put, ja znam koliko je teško čekati nešto i 2 nedelje, a kamoli raditi na nekom projektu 10 godina. I samim tim i cela kruna, evo kako si sad rekao kada si završio trilogiju i kako je sve odjednom izgleda kao da je
ali ti zapravo kad pogledaš to je 20 godina. Tačno, a spoljašnje većini ljudi izgleda kao da sam se nijotkuda stvorio. To je ta kontradikcija u cijeloj priči. Znači, pola života radim na tome, a za većinu ljudi sam prisutan od ove godine. Da, da, vidljiv si toliko. Ali pazi, sa druge strane, kad pogledaš, organizovati sve to i postaviti tako da to bude zanimljivo za čitanje, da to bude jasno za čitanje, da to bude, da to golica sve vreme i da te tera da ne prestaneš sa čitanjem, bio je potreban um koji može da sakupi sve te podatke i dopalo mi se kad si rekao da vidiš to kao svoju misiju, zato što mislim da na bilo koji drugačiji način da se spremao ovaj materijal i pretvarao u knjige, bi bilo samo put ka zaboravu svega ovoga. A mislim da si ti napravio preokret u smislu da si nam omogućio zapravo da se upoznamo sa nekim novim pričama koje nam mnogo govore o nama, a nismo ni svesni toga. I o tome želim da pričamo u nastavku, ali ono što me zanima je, u jednom delu si rekao da su mnoge stvari bile kontradiktorne i mene zanimaju izvori do kojih si ti dolazio. Rekao si da je jako teško bilo, da su mnoge stvari nisu ištampane mnogo ili da su sakrivene ili da se malo pričalo. Iako ja nisam neki veliki ljubitelj teorije zavera, malo mi je nelogično da je ovo baš sklonjeno slučajno od nas. Pa me zanima, gde si ti nalazio sve te izvore? Pa vidiš, znači to je prvu knjigu o slovenskoj mitologiji na srpskom koja je objavljena je u Radio Francus. Znači došao je Francus da nam istraže Louis Leger i lepe knjiga i nju sam koristio kao jedan od znači lepih izvora. A prvi izvori, znači koji govore, problem sa slovenskom mitologijom je što je to, kad kažem slovenska mitologija, to nije znači samo srpska mitologija, nego mitologija i Rusa, i Čeha, i Slovenaca, i Hrvata, i znači imamo onu podelu zapadne, istočne, južne Sloveni, plus imamo nekadašnji baltički Sloveni koji više ne postoje jer su germanizovani, izuzev lužičkih Srba, koji su, jel te, Srbi kao i mi, a to nas razdvaja veliko prostranstvo i velike su razlike u jeziku i u svemu. To je, znači, taj naziv jedan od onih doprinos teorije da je naziv, da su Srbi sami sebe, Srbi Sloveni sebe nazivali Srbima nekad davno, svi, pa su davali te odrednice, kao mi zovemo Lužički Srbe Srbija, oni sebe zovu Srbija, oni nas zovu Južni Srbije, znači koncept je da svako dodaje ostalim odrednice, oni sebe tako zovu, ali to je znači teorija, to nije izvesno, ali je znači poznato da Sloveni ulaze u istoriju u tom nekom periodu, to je zapisano kad, znači u 7. veku i ovaj dokument koji govori o tome prvi govori unazad, znači to je dokument koji je napisan u 10. veku o stvarima koje su dešavale, kao mi sada da pričam što je bilo pre 300 godina i da to bude jedini dokaz toga što je bilo pre 300 godina, a taj dokument je kasnije i objavljen, znači nije se pojavio tada, on je pisan, navodno bio u carskim riznicama, pa posle čuvan, i da ne ulazim u tu priču, ali znači to je recimo prvi pomen doseljavanja Srba i Hrvata na Balkansku poluostru, što je meni bilo, ja znači pišem o mitologiji svih Slovena, ali naravno sa najvećim osvrtom na ono što mi je najbliže, da kažem, naše Balkansko poluostru, ovoj na stvari. Izvori, znači su uglavnom antički, to su izvori... Izvori to su obično žitija, znači nekih crkvenih velikodostojnika, to su neki istorijski izvori, ali oni nikad se ne bave, oni nisu okrenuti slovenskoj mitologiji kao da sad nama prenesu znanje tome, nego to je uzgredno, to se dešava žitije Otona Bamberškog, a onda pričaju o svim njegovim uspjesima, između ostali kako je neke pagane nekad nešto, jel te, kako ih je pokrstio i sve ostalo, ali u pozadini toga mi vidimo u opisima šta oni rade, kako to su, znači, izvori koji se uzimaju kao relevantni, jer nemamo bolje, iako su to često izvori, kako bi rekao, sad bismo rekli, propagandni, znači, to su izvori koji
govore, znači, ne znam, zove na rat Slovenija, pa kažeš ti Sloveni, oni su grozni ljudi, oni rade ovo, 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 kao u nekim sad novinama, tabloidima, da nešto, znači, i sad to se uzima kao relevantno, nemamo drugu stranu, u smislu, i ja sam, znači, gledao da sve te izvore što više mogu izbacim iz njih ono što nije sigurno, znači, ako izvor sam pominje nešto što se nigde drugde ne pominje, to često, ja sam to, bar u knjizi, morao da navedem da se pominje samo tu, u smislu, da skrenem pažnju da je to, znači, nešto što možda nije tačno, i da pokušam da dođem do nekih stvari koje se pominju na dva, tri mesta i da su one verovatnije, zato što se pominju na više mesta. I to je bila, znači, to, na tome sam gubio dosta vremena, znaš, kada, jer to je, ja sam recimo rekonstruisao Slovenski panteon, to sada deluje sasvim logično kada se pogleda, ali to je nešto o čemu, znači, se spore mnogi ljudi mnogo vremena, ali ja sam išao nekim metodom koji meni bio logičan, a sada izgleda da je generalno logičan. Znaš, ako imamo Boga groma koji se zove Perun i Boga groma koji se zove Pirin i Boga groma koji se zove Perkunula, i, a Bogi groma, pa koliko Bogova groma treba Slovenima, ako ne jedan. Znači, to je bilo moje, ja sam bukvalno po svrsti Boga išao da identifikujem, da razne imena spojim, kako bih rekao, u jedno božanstvo, zato što su njegove funkcije iste. I to mi je bilo, a razlog zašto, to sam to imao na dva mesta u knjizi objašnjavam, ima običaj čudan tabuisanja, moram malo skačem sa teme na temu, ali pokušam, nadam se da me pratiš. Znači, Sloveni su verovali da božanstvo može da se prizove u pomoć samo ako se zna njegovo tačno ime. Sad imamo kad dođu neki stranci koji su često i potencijalni neprijatelji ili dolaze u pregovor i raspituju se o božanstvu, prilično je očekivano da će da im daju, kada pitaju kako se zove božanstvo, neko iskrivljeno ime, samo da oni ne bi mogli da prizovu to božanstvo sebi u pomoć. Tako da imamo, znači, zbog tog običaja prikrivanja imena, imamo gomilu varijacija sličnih, neka čak potpuno različita, ali većina je samo tako izmenjena po 2, 3, 4 slovo, znači kao što sam već naveo primer, ali ako ista funkcija božanstva, ja sam identifikovao kao jedno. I tako sam došao do nekog ograničenog broja, da nam je se pričalo, malte ne svako selo ima svoje božanstvo, ali zapravo nije tako, bar ja o tome, znači ja ništa ne postavljam kao, vrlo je važno da shvatiš i ti, znači svi slušalci, da mitologija nije egzaktna nauka, nije to matematika, znači to je zbir priča uz vatru. Moje je bilo samo da pokušam da nađem nešto zajedničko svim tim pričama kako bi one mogle da su pričane slične, znači, širom slovenskih prostora. To je bilo, znači, i ja sam na tome izgradio sve da jednostavno nađem to što je zajedničko i što se često pominje i da identifikujem i ta božanstva i mitska bića i, znaš, na primjer, vile. Najčuvenija mitska bića, verovalo se dugo da su samo južnoslovenska, samo naša, jer mi ih imamo mnogo i u pesmama, epskim. Međutim, onda kad se dalje istražuje, vidi se da postoje pod nekim imenima neke vrste vila i dalje, i u širom slovenskih prostora, i kod Čeha, i kod Rusa. Posledno, ja sam se time bavio, znaš, da identifikujem šta su sličnosti, ne znam, rusalke, vodene vile. Nisu rusalke, nisu vile, ali liče, jer su lepe žene jedne i druge, ali rusalke su, kad su pod vodom, imaju riblji rep, one su tela ta, znači one su ženski vodenjaci, to su bića koja mame neoprezne kad pada kiša uz reke, pa ih dave. Sad, zašto ih dave, to je duga priča, ne ulazimo u to, ali ih pretvaraju u sledbenike gospodara vode koji živi u svakoj vodi u kristalnom dvoru, sad svako veliko jezero i more čak. Se priča da je tu, ne znam, njegov kristalni dvor, gde je, ne znam tačno, ali to su, ako se svuda pojavljuje, znači negde je pod vodom. I tako, to su te stvari kojima sam se ja bavio, znači, mitologiji, i to je meni sve bilo toliko, znači, fascinantno. Svaki taj delić, znači, ja sam sad pomenuo božanstva i mitska bića, ali mi to imamo, mi tu mitologiju nosimo sa sobom i ne primećujemo kroz generacije. Znači, ja sam počeo da primećujem kod u selu svom jednom, u selu svom drugom, pa dalje, znači, da gledam, da se raspitujem, da putujem, da saznajem,
da neke neverovatne stvari, da ljudi znači drže se tih običaja, to je još i Vukarović zapisao tu poslovicu, bolje da ne stane selo nego običaj ili kako nešto u tom kontekstu, što nije možda dobra ovaj poslovica, trebaju nam sela više možda nego običaj, ali govori o snazi tog verovanja, jer to su verovanja iz velikih davnina, kako bi rekao, generacijama iza. I ono vremenom se izgubi znanje zašto se nešto radi, ali se sačuva ritual, to je taj običaj da nešto se radi. Pa kad pitamo zašto, ne znam, zašto se nešto radi, zašto se prosipa voda i zašto se drži voda pored mrtvaca, pa kad se on odnese iz kuće se prospe voda, zašto se pokriva ogledalo kad je mrtvac u kući, zašto, to su stvari koje ja vidim, znači ja to saznajem na licu mesta u mojim selima, znači neke stvari, krećem da istražujem to i vidim da niko ne zna tačno da objasni zašto, ali svi znaju da to treba, kao valja se. Znači, ono, valja se i ne valja se. I to je znak da nešto vuče korene iz nekih davnih vremena, a eto, znanje se izgubilo. Ja sam se potrudio, naravno, tih običaja ima mnogo i ja mislim da je to i nemoguće sad sve ih prikupiti, sve ih objasniti, ali ja sam se potrudio da one kako bih rekao, najčešće, najzanimljivije na koje sam nalazio, objedinim i objasnim. Znači, objasnim zašto i odjednom onda sve dobije. Evo, ajde da te pitam, na primjer, znači, zašto dajemo 40 dana pokora? Da, sad kad si pričao o tome, meni je palo na pamet upravo to. Pa, sad, kada bih trebao da razmišljam, ono što mene sada kao prva asocijacija mi je da je vampir srpska reč. Yes. I da postoji vjerovatno neka povezanost između... Mi se da si malo čitao o tome, ali... Ne, pre neki dan sam čuo prvi... Znao sam, bilo mi je poznato da je vampir srpska reč, ali kao ne razmišljaš o tome sve vreme. I onda negde sam čuo za vampire i bilo mi je kao, aha, da, čovječe, to je naša... I onda sam se hvalio ovde drugarima koji su Amerikanci. Ja sam rekao, samo da se zna, vampir je naša reč, znaš. Yes. Okay. Prvo pominjenje vampira kao pod tim imenom je, vratit ću se na ovu priču, ali sad kad si pomenuo, je u znači nemačkim i austrijskim novinama. Znači, to je pominjanje još vreme, znači govorimo o Austro-Ugarskoj, o nekim drugim državama, ali znači na teritoriji današnje Bosne, Srpsko selo, gde se preminuje Petar Blagojević, prvi srpski vampir koji je zabeležen, i pozvani su, priča se da se povampirio i piše se, jel, piše se vlasti da pošalje nekog da spašava selo. I oni šalju lekara koji... cijela ta priča je znači, mnogo zanimljiva i sa prvim Blagojevićem i sa posle Arnaud Pavlem. Znači, uvek dolaze lekari u zvanični, tadašnji, nema, kako bih rekao, jeste medicina, govorimo o nekim vremenima, koliko je to vek dođe, znači, 17. 18. 18. vek, ali to je u suštini, to su vrhunac medicine tada. Oni dolaze, kopavaju i ustanove da telo nije propalo, da je nastavila da raste kosa, nokti, sad mi neke stvari znamo danas drugačije, ali da je telo znači sačuvano, da mu je navodno u ustima ima krvi i onda mu znači sve ono što se rade, odsecaju glavu, spaljuju glogov polac, sve metode primenjuju da budu sigurni da neće vampira se radi, to ulazi u zvaničan medicinski izveštaj. I povodom toga pišu novinski članci, to ide kao istraživanje da se pojavio neki virus u Srbiji koji pretvara mrtve ljude, življava ih i uništava vampire. I onda se to je senzacija na našim krugovima, znači niko ne zna tačno kako se to dešava, a se to dešava negde na ovim našim prostorima, kako bih rekao, i o tome se vrlo je moguće, znači istorijski, da je Bram Stoker bio inspirisan tim novinskim člancima, da bi kasnije napisao Drakulu, kog mi danas uzimamo kao glavnog, najpoznatijeg vampira na svetu, jel? Ali potiče, vrlo je moguće da je poticao tih naših vampira, jer to bila ta senzacija i pisalo se. Ja sam, znači, uspeo, ja sam to prvi put čitao kod nekih našeg Očekanovića, čini mi se, koji piše o tome po čuvenju, vreme pre interneta između dva svetska rata,
On nema priliku, on je čuo od prijatelja koji je pročitao u novinama i on prenosi nam u knjizi. Ali pedantni Germani sve skeniraju sa svog vremena interneta, ja sam to video svojim očima, znači išao sam, našao, nalazio te članke kad su objavljeni, skenirani i video da sve to je tačno kako je bilo. I tako sam, znači, ja sam to kao priču, ali priča je potpuno potkovana u mojoj knjizi, znači tako je kako je kod mene, tako je zaista bilo prema postojećim dokazima, jel? I to je odatle vampire. Sad, da se vratim na ovih 40 dana, nisam zaboravio. Znači, ljudi svašta imaju ovaj, zašto je to tako, ali odgovor je prost. To je vreme u kome čovjek može da se povampiri. 40 dana. Ako posle 40 dana mi slavimo, što se nije povampirio, više neće. Njegova duša je slobodna i otišla je na onaj svet. Jel? I ceo sad niz rituala počinje ti bude mnogo jasniji. Zašto nosimo crninu? Zašto muškarci spuštali brade, to se malo što izgubilo. Zašto idu na groblje jednim putem, a vraćaju se drugim. Zašto zastaju na raskršćima koji su mesto okupljanja nečastivih stila. Zašto je na svakom raskršću, ali se nikad ne okreću iza sebe. To su sve metodi da prikrijemo, znači da bukvalno prikrijemo trag. Ako se pokojnik po vampiri čim se mi odemo, mi smo došli jednim vratom se drugim putem, oblačimo se drugačije, da nas ne prepozna, puštamo bradu. Ako krene se vrati, ne zna gdje da se vrati, a čak i ako nađe, nije siguran da li našao prave ljude, jer se više niko ne oblače kako se oblačio. I sad cijel taj niz čudnih običaja koji mi samo znamo, eto, tužno smo pa nosimo crninu, on zapravo nosi praktičnu svrhu, nekad je bio znači praktična odbrana od nečastivih sila, od vampira, jel? I to je... Samo moram da se ogradim, izvini što te prekidam, ali ja ne bih spomenuo nikada vampire da sad ne pričam sa tobom. Znači da mi je bilo koja druga osoba na svetu pitala danas zašto dajemo 40 dana, moj mozak ne bi išao u pravcu nekih mitova, mitskih bića i slično. Da, dobro, isto da ne budu... Da znaš, isto da ne budu ljudi sada da ne pomisli kao da ja razmišljam o vampirima često. Ali pre nego što odemo... Izvini, evo sad, ajde, da se odemo i na neke tačne, da se ne nadoveže. Zašto se mlada prenosi preko praga? Kad postaviš pitanje, kreni odmah da odgovaraš, da znaš, jer ja ne... pa dobro. A vidiš, to su pet niz takvih, znači, ranije se smatralo da su se preci zakopavali ispod praga, to je jedna faza, pre zakopavanja pod grobljima, posle recimo spaljivanja, verovatno su se prvo spaljivali po mnogim ovaj dokazima. Ima znači jedna čuven citat koji je zapisao jedan putopisac ovaj arapski u nekom kod današnjih Rusa recimo, je neko umro i sad oni njega priča on sa nekim Rusima, uplakuju tog pokojnika, jeli, kaže, i ovaj kaže Rus njemu, on to prenosi u tom kontekstu, je, vi kaže Arape, vi ste nepromišljen narod, zakopavate vaše pokojnike da se crvi goste njima, a mi ih odmah spalimo da im duša odmah ode gde treba. Znači, to je u smislu, to je verovatno prvobitno bilo, znači, taj put od spaljivanja preko zakopavanja pod pragom ili blizini kuće do grobalja. Kada se predah zakopa ispod praga, to se verovalo te faze, on ostaje kao zaštitnik. Ima gomila rituala oko toga, ali predak praga je zaštitni kući. Odatle vuče verovatno i mito, pošto je zmije suhtonska biće vezana sa onim svetom i veruje se da ispod svake, to je verovatno sličan koren i sličnog verovanja, da ispod svaka kuća ima svoju zmiju čuvarkuću, zaštitnicu koju ne treba ubiti ako se vidi, koja se ne pojavlja skoro nikad, ali kad se pojavi obično je loš znak, da će nešto loše da se desi. Ali, znaš, to je ta priča je verovatno vezana za pretke, u smislu neko čuva kuću ispod praga. I zašto se unosi žena, nevesta, ako zgazi na prag, ona gazi na pretka zaštitnika, a još nije uvedena u porodicu, znači tek i venčanje u toku, i onda se ona prenese preko praga da ne bi zgazila, bi stražila se poštovanje, a onda se prinese ognjištu, jer isto je ognjište ritualno mesto i tu se zvanično uvodi u porodicu i jednostavno posle toga ne mora više se nositi preko praga. Da li je to samo kod nas ili misliš da je to u svetu preko praga? Sad pokušam da vratim film. Mnogi mitovi su opšti sa varijacijom.
Mene naravno interesovalo najviše ono što je opšte na slovenskim prostorima, ali ne možemo, znaš, ti Boga groma nemaš samo kod Slovena, imaš ga širom u svim mitologijama, tako reći. Ali mene je, znači, zanimalo da rekonstruišem uglavnom to što je kod nas bilo na celim slovenskim prostorima i što je zajedničko, a manje sam se bavio, mada imam i od toga u knjizi, manje sam se bavio paralelama sa svetskim mitovima, ali zapravo paralele uvijek postoje, jer postoji to nešto što je Carl Gustav Jung, psiholog, nazvao kolektivno nesvesno, neka znanja koja dolazi za nas iz davnina, ne znamo kako, i ona verovatno nisu vezana za naciju i narod i ostalo, tako da verovatno je da postoje mnoga, nije verovatno, postoje mnoga preplitanja, ali postoje i mnoge specifičnosti. I meni je bilo važno da te specifičnosti otkrijem i ukažem na njih u smislu kao neka naša, eto, u smislu Sloveni su grupa naroda, rani bili jedan narod, ali kao nešto što njih odlikuje, oslikava nas. Znači, to je to. Da, kad si rekao ovo, nasmeškao si se za kolektivnu nesvesnost. Šta se krije tu? Šta si teo? Krije se da sam ovo, kazao sam, znači, bajku na bajkama, ovu novu. Ona ima, iste kao sve prethodne, ali ona ima, baš citira Carl Gustava Junga, jednu baš direktno vezanu, a mnogo mi je zanimljiva. Najbolji opis knjige koji sam našao u jednoj rečenici, a mnogo toga znači i mimo toga. Kaže, ni jedno drvo, kažu, ne može rasti do neba ako mu koreni ne dosegnu najmračnije dubine. To je opis ove knjige. Znači, i bukvalno, glavna junakinja prolazi to, stiže do najmračnijih dubina da bi porasla do neba, a nosi sve moguće, znači nosi te poruke kolektivno nesvesno. Pa sam se zato nasmijao, svetio sam da, okay, da sam ti pomenuo čoveka koji je citiran u specijalnom izdanju knjige. Jedva čekam da čitam knjigu. I kao sam ti rekao, sa jedne strane, bio sam malo... kao da li treba, koliko treba da se pripremim za ovaj razgovor, i onda sam shvatio da zapravo kao laik i kao neko ko ne zna mnogo o tome, mogu zapravo da postavim najbolja pitanja iz ove perspektive. Ja sam, znaš, isto o tome razmišljao da li da se nešto upućim, ali onda baš to, polazimo od toga da verovatno većina gledalaca nema predznanje, pa onda najbolje da i ti nemaš, pitaćeš najrelevantnije stvari u tom smislu, tako da i ja sam se, čak mi si dopalo to, ti si, znači obično razgovaram o tome sa ljudima koji su, ajde ne eksperti, ali vrlo pripremljeni, i ja se uvek trudim da razgovor ne ode u neke suviše stručne uglove, ali ovo je baš, znači ovo je nešto što garantuje da do toga neće da bude, pričamo laički, da kažem. Da. Ajde, nastavimo tim običajima, pa moramo da se vratimo na bogove i celu tu priču, ali sada si mi uhvatio sa običajima, pa mi je jako zanimljivo. Šta je ono što je tebe najviše iznenadilo kod naših običaja? Šta je ono što je bilo za tebe najveći u? Pa sama činjenica da su oni, da postoje u tom, znaš, to su neke... Pre nego što sam počeo da istražujem, znači ima jedan od prvih fascinacija kad sam počeo da shvatam dubinu toga, ja moj prijatelj, znači koji je programer, znači jedan čovjek, kako bi rekao, čovjek interneta modernog vremena i čovjek pouzdan, znači nekome verujem na reč, koji mi u nekom trenutku rekao da ga je deda na samrti, znači pozvao, da mu prenese znanje slivanja olova, čime se on bavio jednom nedeljno, kroz cijelog života, nikad ne naplaćujući to, koji mu je rekao da njemu njegov deda preneo to znanje i zamolio ga da obeća da će on da prenese svom unuku. I ja tad sagledavam odjednom da mi već znamo sigurno s to koliko, 4 generacije, a verovatno je mnogo više unazad, neko znanje koje se prenosi tako na drugom kolenu, znači sa dede na unuka, i postoji varijanta sa babe na unuku, uvek ide na isti rod, ali to je. I to je meni bilo, znaš, taj doživljaj sad, prvo se kao, mislim, znaš, zapanjim se pa onda krenem, on je meni sve rekao, sve onog što nije smeo da mi kaže, to je kao, to se čuva kao to znanje,
oni uvek nešto mrmljaju ili u sebi govore te neke reči koje su zapravo, možemo da ih nazovemo bajali, to je ono, bajanje, izgovaranje magičnih reči da se postigne neki efekat. I to je ta, da kažem, formula koja se prenosi i oni uz te reči to olovo tope u vodi, ono se stvrdne i oni na osnovu oblika identifikuju šta je, ali ključne su te reči koje izgovaraju, jer je to bilo, znači, i ja sam čovjek interneta, ja sam, znači, kako bi rekao, znači, ispratio razvoj računara i svega što prati to, znači, od samih početaka imam dovoljno godina da sam sve kućne računare uživo video. I onda mi je taj flashback, tako da ga nazovem, na nešto mnogo staro što je dalje prisutno ovde, što odbija da nestane, bio fascinantan. Znači, moj taj drug nikad se nije time bavio, nikad nije ni planirao se bavi, ali on je obećao svom dedi da će on svom unuku to znanje da prenese. Razumeš? To je meni bilo fascinantno, da sva tehnologija, sve ovo što mi živimo, sav ovaj, znači sve ovo ludilo i ubrzanje koje ne može da poništi te neke stvari koje su ko zna koliko vekova stare i znači koje će da nastave da se prenose tako. Ja sam eto, sveo jedan primer, a taj primer to je možda jedna od prvih stvari koje mene zainteresovalo da krenem da istražujem tu priču, kad mi neko ko je za mene čovjek modernog vremena, shvatim da je, znači, se obavezao da će da prenese nešto iz davnih vekova. Meni je to bilo, ne znam kako zvuči ovakva priča, ali mene je fasciniralo. Znači, to je. I odatle je krenulo to. I tad sam shvatio da, kad sam krenuo da je to običaj, da običaj svi vuku tako. Znači, da nijedan običaj nije star generaciju dve ili tri, nego da su stariji, verovatno nezamislivo. Znači, mi ne možemo da pretpostavimo, ali mnogo generacija vuku. I ja sam pokušavao, znači, gledajući da ih rekonstruišem. Znaš, to je, na primjer, evo, ispričat ću ti jedan koji mi je, jedan prijatelj koji je, jel te, on je, znači, organizator Emila Kusturice i ton majster i fotograf, sve ostalo, ali recimo on moju knjigu, znači, voli, bio je, fascinirao se time, kaže, običan gostoprinstvo, kaže, kao prvo običan gostoprinstvo, tao, znači tam, kao, razumeš, onda krene u te i onda kaže oduševici kako ide, znači, ta priča, kako je, znači, prvi običaj, prvo kad neko dođe u kuću, znači, mi imamo taj običaj od davnina, sad se malo, tako je vreme, imamo malo zapadnjački utjecaj, nismo više toliko otvoreni, ali smo ranije bili, koliko god Sloveni bili sumnjičavi prema strancima, kad neko zatraži gostoprimstvo, on ga je dobijao, znači, to je bilo. I, znači, gost bio neprikosnoven. I kad dođe, ima sad niz neobičnih običaja, na primjer, gost dođe, izuje mu se obuća, pa mu se, sad to, ovo ti pričam, dosta toga se izgubilo, ali to je običaj rekonstruisan kakav je izgledao sad, u tragovima se i danas čuva. Operu mu se noge, ruče se s njim, čak mu se uveče, po mogućstvu, da na raspolaganje žena iz kuće, koja je muškarac, obični muškarac. Da, cijela ta priča deluje potpuno šta sad, ali onda kad kreneš da rekonstruišeš po tom ritualnom običaju, postoji običaj koji se zove, postoji teofanija, verovanje. To je verovanje da se božanstva pretvaraju u ljude i putuju po svetu. I to obično uzimaju oblik neuglednih ljudi, prosjaka. Znaš sam naziv, kako se zove još prosjak? Ubog, božjak, sve je iz korena bog. Zato što, wow. Vidiš, da. Zato što se smatra da Bog često uzima to, božanstvo uzimaju tu kao tu ulogu da bi videli kako će biti dočekani. I izuvanje obuće, ovo što sam ti pričao, precisu, pragu precisu ispod kuće, kada se stavi nekom, znači, kad se neko izuje, stave mu se noge tu i smatra se da njegova snaga prelazi precima. Jelo je najbolji način sklapanja saveza, imamo sve one običaje oko Božića, oko svega, da uvek se neko jelo pada na pod, to je namenjeno precima, i isto je vezano za, znači, pošto jelo je neki način da se spojimo sa onostrani, da kažem. I ovaj treći najčudniji običaj koji se izgubio potpuno, naravno, ali je najzanimljiviji zašto da se ženska osoba stavi na raspolaganje, jeli, zato što ako je on Bog, potomstvo iz toga će biti polubog. Znači, ako imamo
nekog u svojoj kući koji je polubog, mi samo možemo da prosperiramo u tom kontekstu. I odatle je znači vuko taj neobičan običaj. I onda sve odjedno, kako bih ti rekao, to sve što deluje potpuno nelogično, kada ga svedeš na te mitske obrasce i verovanja, odjednom dobije potpuni smisao. Nešto što si se čudio, kako ovi ljudi, zašto to rade, zašto to radilo, kada ga znači identifikuješ, dobije potpuno neko objašnjenje. Znaš, moram da ti navedem sad sličnu stvar, ali isto meni je fascinantna. Čitali smo gomilu epskih pesama i ja te pesme koristim u svojim knjigama. Bajka nad bajkama je epska fantastika koja je bukvalno epska u smislu da je bazirana na srpskoj narodnoj epici. Ali ne na onom prostom sloju epike koji učimo u školi, nego na onom dublje. Jer pretpostavka je da su sve epske pesme kao i običaj mnogo starije od ove verzije koju mi imamo. I obično u pozadini toga se krije nešto mnogo starije. Ja uvek uzimam primer da ne bih dao svoj, znači Veselina Čekanovića, jednog od najznačajnijih srpskih preživača religije i mita, i njegov primer, ja imam mnogo mojih primera, ali njegov primer uzimam jer je mnogo lakše da pričam kako neko drugi došao do zaključka, ali cela knjiga moja se bazira na tome, na rekonstrukciji drevnih, znači, epskih pesama. Pesma koju smo svi znamo iz škole, bar do nekada, znači Smrt majke Jugovića. Znamo, eto, znači da je ona, izginule su i 9 dece i muž, što su, inače, nisu istorijske ličnosti, ne postoji stari Jug Bogdan koji imao 9 sinova, to je znači čista mitska ličnost, imam i o tome u slovenskoj mitologiji objašnjenje neko, nećemo da skrećemo na to. Kako ide pesma? Ja ti sad znači prepričavam, ako si zaboravio, ona znači dolazi joj 2 vrana gavrana, ona govori sa pticom, onda joj Bog daje krilo, ona leti na Kosovo, ona u onom moru mrtvih uspeva da sagleda baš svoje, znači silazi tamo, ne pušta suzu, tamo su znači i konji i njihovi psi i ne znam šta sve, i ona ih i sad narodni pevač se čudi, ona tu ne pušta suzu, pa ne znam, ne pušta suzu kad dođe kući, ruku i kad donese gavran ruku njenog jednog od sinova. Znaš, to su narodnom pevaču nije jasno, jer imaš kao kontraprimer koji ću da ti dam, čuvena lirska pesma, kako ide ono, brojila ih mlada Jugovica, sve junake na broj nabrojala, do 3 svoja dobila ne nabroja, a onda šta je uradila za muže, nagradila lice, šta je uradila za, znači, ne znam, i za bratom i oči iskopala, u smislu, to je tuga. Znači, ona, a sad imaš ovamo majku Jugovića koji su svi stradali i ona ne plače. I narodni pevač novije generacije, onaj poslednji koji čiju verziju gledamo, nije mu jasno. I on završava pesmu nekim stihom koji je očigledno dodat naknadno, jer ona se kao naduje i rasprsne. Znači, jedan potpuno banalan kraj, jer on kao čuva tu tugu u sebi, pa kao eksplodira na kraju od nje. A istina je, o tome piše Čekanović, a ja sam potpuno prihvatio i taj sam metod primenio na mnoge druge pesme, da ako pomislimo da je u pitanju vila, sve dobija drugi smisl. Vile ne plaču. U ljudski moral u očima vila nema značaja. Ona leti, odatle je krila, vila lete. Ona znači ima vid koji imaju samo vile da može da sagleda znači u masi ono što je zanima, detalj. I sve, cijela pesma odjednom dobija potpuno drugu ritmiku, potpuno drugi smisao. Ona nosi neki, znači, mnogo dublju mitsku poruku u sebi. I to je meni bilo, znači, fascinantno. Te pesme mi učimo kao pesme o realnom boju, a one u sebi nose nešto, znači, tako magično u pozadini, što se izgubilo, ali je tu i dalje ako čovjek malo pažljivije pogleda. To je meni, recimo, bilo, i na tome sam bazirao cijelu priču, ja sam se potrudio da sve što sam uspio da primetim to magično izvučem na ovaj svet i zapišem u svojim romanima i pre toga, znači, u mitologiji, što se uklapa u mitologiju. Šta misliš da je vuklo ljude iz tog perioda da izmišljaju nova bića, da pričaju, eto, mene je malo pre podsjetilo ono kada si rekao na devojke koje imaju peraja u vodi, da su to sirene u Grčkoj. Ako sirene u Grčkoj mitologiji nisu, kako ih danas zamišljam, one su bile žene ptice, pa su kasnije, to je sad zanimljivo, to je potencijalno moguće preuzeti slovenske mitologije sadašnje veze, ali da nije post.
to je znači, ali recimo jedna mogućnost. Vidiš koliko recimo sada ima tih, kada bismo, ne mogu čak ni da zamislim šta si ti posljednjih koliko 20 godina, kako kažeš, ali tih 10 godina kada si istraživao koliko si dolazio do, kao ono u ping-pongu, levo, desno, da, šta se dešava. Pođeš od jednog i nešto potpuno drugo, otkriješ da te navede i odjednom drugačijim očima pogledaš na istu informaciju koju si imao ranije. A ako odeš još jedan korak dalje, a to je da uporediš te neke priče sa istorijom, koliko je bitno da tu ima poklapanje, odnosno da li si doveo u pitanje neke istorijske podatke koje su nam predstavljeni kao apsolutna istina, a koji zapravo nemaju toliko smisla? Pa nisam, zato što vrlo je važno, to je tanak led koji ljudi ne razumiju. Istorija i mitologija nisu isto. Znači, istorija se bavi godinama i uzrocima događaja koje mitologija uglavnom ne pominje. Mitologiju događaji ne tretiraju, osim ako su to običaji, ako su to događaji tipa kakvi se pričaju zatra. Smo opet pričali, pitao si me vezano i za tvoje pitanje, odakle, zašto su ljudi radili. To su priče o zatru. Nije bilo interneta, nije bilo mnogo drugih stvari. Znači, najveća zabava je bila da sednemo uveče u vatru i pričamo priča. Kakve priče najbolje do noći u zatru? Uglavnom, strašne priče. I to je odatle, znači, svašta kreće. I to su, kažem, ako su priče koje su u mitologiji, to su priče kako je neko sreo nekog, na primjer, evo, znači meni je super zanimljivo, imam objavljenu priču u jednoj zbirci folklorne fantastike koja se bavi jednim mitom koji mi je bio fascinantan jer sam ga ja uživo doživio u gradu, dete. Mitom, sad ja malo ofiram ljudima koji nisu čitali priču, ali prosto... Nemoj, potrudi se što manje, zato što ne, ja sam među tim ljudima. Ali eto, da kažem, postoji priča koja se pričala kao fazom priča, kao deca isprepadaju jedni drugi. Da ja onda idući dalje, shvatim, znači da smo mi, ja sam to čuo neke deca, ali sam onda čuo svog jednog druga da je čuo od svog deda, od svog komšije da je čuo od svog deda, od svoje drugarice iz srednje škole da je čuo od svog deda. I svima je deda pričao priču kao da je on lično doživeo. Ja sad ne znam da li svaki deda laže, ili je to nešto što se dešava mnogo često, vrlo je čudna priča, znači, o nekom susretu u noći u šumi, ali to je ovo što ti pričam, to liči na takve priče koje se tiču mitologije. Da se neki deda sreo nečim čudnim u šumi noću i ti više ne znaš ta priča, nekom nju je morao da izmisli u nekom trenutku ili da je doživi. Sad mi ne znamo, ja imam, da kažem, ja sam doktor nauka po obrazovanju, imam taj naučni pogled na stvari, ne mogu nikad potpuno da poverujem da je to tako, ali imam i otvoren um, znači mogu da prihvatim mogućnost da to postoji sve, znači, ali mi je to uvek, da li je neko izmislio tu priču, pa ona bila toliko dobra da se ona sad prepričava kroz generacije, ili je zaista neko doživeo, pa sad ostali prepričavaju želeći da su i oni doživeli, ne znam šta je tačno, vjerojatno, nikad ne ćemo ni saznati, ali to mi je znači... To mi je, razumeš, pričamo o meni, znači ja sam dete koje odrasta krajem 20. veka, čujem od druge dece priču koja je zapravo mit koji vuče korene, opet mnogo duboko, a stigao je znači do gradova, do ovih generacija. Prepričava se kao fora, da kažem, jer da sad ne opiram priču, ima taj neki moment da te trgne, ono. Ali zapravo je nešto što postoji jako dugo, ja sam znači tek naknadno meni, znači moja čitateljka jedna me pita, pa provalim da je još jedan pisac, znači obradio isto to naš pisac, tu malo drugačije, naravno kako je on čuo od svog dede ili od svojih prijatelja, znači to je mit koji postoji, koga svi smo čuli, a niko ne zna odakle potiče zapravo, to je ono što je ludo. I, znaš, sa ovih prostora negde, verovatno, ali koliko duboko on steže, teško je znati. I to su stvari gde sam ja stalno sam nalazio na njih. Znači, stalno, šta god, gde god zagrebeš, videći nešto čudno i niko ne zna odmah da ti odgovori šta je, skoro sigurno mi toliko toga, mi smo, znači, kao narod nekako ostali na razmeđu
tih vremena. Mi smo u modernom vremenu živimo, ali i dalje čuvamo sve to što ne znamo šta je, ne znamo zašto, ali ta znanja prenosimo s generacije na generaciju, da li kao šalu, da li kao priču zanimljivu, da li kao valja se, ne valja se, ali bukvalno skoro sve to čemu ja pišem mi dalje prenosimo, samo ne znamo šta je iza toga. Sad kad kažeš ovo za priča, ali meni je recimo interesantno da postoje i mitska bića koja su nastala, ne znam, u Africi, u Australiji i u Evropi i koje imaju apsolutno identičan oblik, a istorijski gledano jako je teško da je neko prešao u tom periodu, da su se srele dve osobe i da su podelile baš te priče o tim mitskim bićima i da su odjednom sad te priče rasprostane. Danas je lako da ono što ti napišeš u Beogradu ja pročitam u San Diego. Ali u tom nekom periodu da toliko sličnosti postoji između verovanja bogova, upravo sam pojam bogova, boga grmljavine ili bilo kog drugog da nastane u našoj slovenskoj mitologiji, u grčkoj mitologiji i recimo, ne znam, u afričkoj mitologiji, sada u nordijskoj, tako je. Znaš, prosto zanimljivo je kako je to što si rekao kolektivno nesvesno, ali sa druge strane moraš da staviš prst na čelo i da razmisliš što verujem da si ti mnogo radio, ali kao stvarno je malo. Ali odgovor, konačni definitivni odgovor ne postoji. Postoje mnogi ljudi koji su napravili karijere tvrdeći da imaju konačan i definitivni odgovor, ali ja mislim da je nemoguće doći do tog odgovora i moj pristup je, to je, ja mislim, naravno niko ne zna zašto je slovenska mitologija, sam si rekao zašto ima 12 izdanja i sad ima i latinično. Zašto je toliko popularna, ali ja mislim da je to što ja ne polazim od toga da znam sve. Ja dajem činjenice do kojih sam došao, ukazujem na dokaze koji meni deluju logično, ali mnoga pitanja ostavljam otvorena, da sami čitaoci dođu do zaključka. Znaš, ja pričam, zvanična istorija kaže da su Srbi i Hrvati došli po dokumentu Konstantina Porfirogenita tad i tad, ali ti onda dam i nedoslednosti u tom spisu, ali ja ne tvrdim ni jedno ni drugo. Nije moje da se pojavim kao neko ko sve zna i da učim ljude šta treba da misle. Moje da im dam informacije, da oni sami, to je veština koja se gubi u današnje vreme. Ja mislim da na tome treba da radimo. Daj ljudima informacije, neka sami izvedu zaključke. I time se ja bavim. Ja imam gomilu pitanja u knjizi na koje ja ne dajem odgovore. To su pitanja za buduće istraživače, pisce, kogod se uhvati i zaista moja knjiga ima tako mnogi koriste u svojim, znači, do, ne znam, do neverovatnih podataka, znači ima je u jednom tineđerskom serijalu, koriste moju knjigu da otkriju neke misterije, jel te, znači u njoj pronalazi informacije, bukvalno moja knjiga koju je u romanu, znaš, to je do nekih, znači, jednostavno koji se bave slovenskom mitologijom pa koriste sve to što sam ja, kako da kažem, ta otvorena pitanja koriste da bi dali svoj odgovor. I to je meni, pošto ja kažem, ja stvarno mislim da konačnih odgovora nema. Kogod tvrdi da je konačan odgovor, možda greši. Ja nisam hteo da uđem u tu zamku, ja sam dao moje pretpostavke i dokaze na osnovu kojih sam došao tih pretpostavki i ostavio sam čitaocima da sami zaključe ovo ili ono. Znači nisam hteo da rušim zvaničnu istoriju, nisam hteo ni da ne vidim sve dokaze koje ukazuju da greške u njoj. Znači jednostavno sam ostavio jedno i drugo. Koje su to najvažnije pitanja koje bi trebalo da postavimo sebi, ta otvorena pitanja? Pa ima ih, pa cela knjiga ta moja je, da kažem, otvorena pitanja. Znači od toga postoji li panteon takav, panteon bogova, prosto ne znamo odakle krenem, ali ajde od mitskog baš da krenem, da li postoji panteon bogova takav kakav jeste. No, istraživači ranije su tvrdili da ne postoji panteon slovenski, da nam mitologija nije bila na tom nivou razvoja, da svako selo ima svoje božanstvo, svog boga. A onda kad malo dublje zagrebeš pa vidiš da božanstva sa različitim imenima imaju istu funkciju, onda pošto se shvataš da i nema toliko mnogo božanstava, pa onda dalje kad kreneš onda shvatiš da slovenska mitologija, to je ovo što si pitao, razlika i slično.
Recimo, slovenska mitologija ima nestalnu hronologiju bogova, ali u kom smislu? Svaki narod, telo, pleme, kako god da postaviš, znači danas bi rekli slovenski narod, ranije to je vjerojatno bilo mnogo manje jedinica, ima svog boga, znaš, to ima izreke, vidjet ćeš svog boga, udala se Bogu iza leđa. Šta to znači? Udala se negdje gdje naše božanstvo nema više nadležnosti, nego tamo neko njihovo drugo. Znaš, to su stvari koje prosto ne razmišljam. Mi imamo izreku i ne znamo šta ona znači u suštini. Zašto je to važno? Znači, odjednom imaš zašto svako, kako su to uprošćavali, svako selo ima svog, zaista svako selo ima svog Boga, ali samo u smislu da mi je taj Bog važniji nego što jeste možda u ukupnoj hijerarhiji, jer je njihov u tom, znači svako pleme ima svoga Boga. I to je, ali onda pogledaš da postoje i svi su ostali bogovi prisutni i svi ostali bogovi se slave, manje nego svoj Bog, ali su svi tu i onda postoji neka jasna hijerarhija između tih božanstava i kako imaš tog Boga stvoritelja koji je jedini bestelesni Bog, on ne može da se, znači on je, on sanja ceo ovaj svet, on sanja i druga božanstva i njegovo buđenje će da označi kraj svega i imaš ta božanstva koja on sanja pa ih je na taj način stvorio i ona su nadležna na ovaj svet i sad tu imaš to su te neke dileme bile, da li je vrhovno božanstvo taj ko sanja ili Bog kome je dao nadležnost da vodi računa o svetu. Kad uzmeš, zavisi od tačke gledanja, i jedan i drugi odgovor su tačni, jer on, znači, bestelesni Bog glavni utjecaj vrši preko Boga koji je prisutan ovdje i tako. I to su, ima tu, znaš, ima još naše dileme, ima nekih dilema neverovatnih, ono koje prosto, ne znam je da li se zove podcast prosto, ali ajde malo da ti učinim. Ajde, na primjer, nešto, daj. Daj malo toga. A na primjer, da li je naša, znači u nekom trenutku sam video, bila je neka glupa ova situacija, ajde, ne znam kako da to sad, neki političar je konstatovao da Bože pravde je himna samo pravoslavnih, kao nije himna njegovog Boga, nego samo pravoslavnog Boga. A ja sam istražujući video neke stvari koje se ne uklapaju u tu priču. Bože pravde je, čitao sam neke teološke rasprave, znači to su neki monasi pisali, neki studenti bogoslovije i ne znam već ko sve, da ta himna, kao da je pevač imao želju da piše o Bogu, ali je kao pisao više, kako kaže on, o nekom apstraktnom justosu, kao apstraktnoj pravdi, kao koja se ne uklapa u opis Boga, a onda zaista pogledaš, imaš priču o Bogu koji je gnevan, koji baca gromove, i odjednom počinješ da razmišljaš o čemu zapravo ta pesma peva. Onda pogledaš malo dalje kako je ta pesma nastala, to tek onda nađeš otkrovenje dodatno. Ta pesma je u originalu pisana za pozorišnu predstavu, u kojoj se pojavljuju Marko Kraljević i Vila. Znači, ima kralju, je li tako, u jednom delu koji više ne postoji, zar ne? To sam ja čuo nešto. Ima gomila detalja koji nisu toliko bitni, ali suština. Pesma je pisana za pozorišnu predstavu o Marku Kraljeviću i Vili. Između, znači, Vila je, sad smo je pominjali, mitsko biće, smatralo se isključivo južnoslovensko. Marko Kraljević je oličenje poluboga, jer je čak u mojoj knjizi tako i tretiram. Jer on ima gomilu stvari, onaj Marko Kraljević je istorijska ličnost, ali taj Marko Kraljević istorijski nema nikakve sličnosti sa Markom Kraljevićem kako ga pamti naša epska poezija, epika. Taj Marko Kraljević koga mi pamtimo ima sve odlike poluboga. Znači po svemu, da ne ulazimo u analizu sad Marka Kraljevića, nemamo vremena, izgubili bismo mnogo. I onda kad imaš pesmu pisanu za tu pozorišnu predstavu, skoro da je sigurno da Bog koga pominju tu nije onaj koga mi danas smatramo kad pevamo tu pesmu. Znači, i to je recimo meni, ja ne znam to, niti mogu da tvrdim, ali vrlo verovatno da je naša himna zaista slovenska himna koja peva o slovenskom Bogu. I sad naravno vremena se menjaju i mi imamo, znači, i sad to je zanimljivo, to mi isto pita jedan istraživač nekom te, kao da li je koja sličnost između tog vrhovnog slovenskog božanstva koji sanja sve i kao
hrišćanskog boga? Imaju li sličnosti? Pa imaju. To je sad, ne mogu sad da li je kao inspirisan jednim drugim, verovatno ne, jer cijel koncept slovenskih bogova je bio već formiran kad su misionari počeli da dolaze ovdje. To nije nešto što se javilo tada, nego je postojalo pre. Znaš, i mi sam, ne znam, naziv raj nije iz hrišćanstva, to je naziv za dom za pravedne koji je postojao, koji je znači samo preuzet iz slovenskih verovanja jer se uklapao u koncept znači pravoslavlja, onda kod nas pravoslavlja, generalno hrišćanstva na najšire mogućem nivou. I jednostavno mi smo imali vrlo razvijene te neke stvari još tad, ta verovanja, koja su jednostavno bilo, lako je bilo pretvoriti ih u hrišćanska neke stvari, jer se poklapaju, jel, dom za pravedne u slovenski ili dom za pravedne raj sad u hrišćanstvu, znači isto, i zašto da se ne preuzme i termin. Šta je još bilo tu? Eto što smo pričali, to je znači sad niz polemika koja se vodi, znači da ja zaista, znači to je, priča se, ne znam, možda i pričaš teorije zavere, Bečko-Berlinska škola koja tvrdi da je, ne znam, sva sadašnja istorija koju učimo kreirana u Beču za nas, imaš s druge strane, kako bih nazvao, autohtonce, znači ljude koji tvrde da su znači da smo mi svi oduvek ovdje, da se nikad nismo selili. Ja mislim da je to nešto da jedan čovjek ne može da dođe do tačnog odgovora, ali ja sam, nisam zatvarao oči i na jedne dokaze, znači to je, ja sam, pošto ja nisam imao, ja sam pisao knjigu o mitologiji, o mitovi, ja nisam imao agendu koju hoću da isteram, moje bilo da sve što uočim da je nelogično, pomenem, a da ostavim drugima da to tumači. Znaš, to je pozicija, jer ja sam se nisam bavio, to već ulazim u istoriju, znači, ja sa istorijom sam se bavio, kako bi rekao, samo i samoodbrane, samo onaj deo koji mi je bio neophodno da bi objasnio kad smo mi došli ovde, da li smo, znaš, neke te najbazičnije stvari, ali znači, sem toga, i to se, ja mislim, sve završao u prvom delu, posle se istorija nigde više ne pominje, tako da ja, pošto nisam, moja knjiga se ne bavi znači prvenstveno istorijskim pristupom šta se dešavalo, ja sam imao tu potpunu slobodu da pišem šta kaže istorija i da pišem sve što se ne slaže sa tim, da ostavim i jedno i drugo na videlu. I ja mislim da to ljudi vole, uglavnom smo, ušli smo neka totalitarna vremena, ljudi su uvek u jednom ili u drugom rovu. Ja sam se sve vreme trudio da ne budem u rovu, nego da jednostavno gledam kao misleći čovjek, da vidim i jednu i drugu stranu. Pa nema više tih priča oko vatre, kao što si rekao. Ja mislim da je zbog toga danas je bitno kom si timu, koja je tvoja boja, koji je tvoj stav. Internet je otvorio mogućnost da svako ima priliku da kaže svoj stav, ali ono što smo zaboravili, zato što nam je toliko atraktivno i lako da kažemo svoj stav, jeste da preispitamo svoj stav. I zapravo vrlo često naši stavovi apsolutno nemaju veze sa onim što mi, u što mi verujemo ili u čemu mi razmišljamo. I to je ono što je možda danas specifično za ovo vreme, je da možeš lako da upadneš u taj talas i da, kao što riba ne vidi vodu, tako i mi ne vidimo uopšte odakle to dolazi. I zato mi je... Ima jedno čujeno, ne vidimo šumu od drveća. Upravo tako. I sada ti kada si pričao svema ovome, dok si govorio, postavio si jedno pitanje, a to je zašto nam je interesantno ovo, zašto je knjiga prodata u 12 izdanja. Upravo zato što mislim da kada iole kreneš da razmišljaš, shvatiš da ne postoji temelj na kom stojiš. I to je onaj najveći strah valjda koji nam je urađen, a to je da strah od glasnog zvuka i propadanja. I kada pričamo kada pričamo metaforično, ti zapravo nemaš temelj. I onda se hvataš ti običaj i žive zato što ih ne idem sada u generalizovanje, ali ja ih lično vidim kao neki temelj koji kada bi mi neko oduzeo bi predstavljao veliki problem za pitanje mog postojanja i mog identiteta. Tako je. Oni jesu temelj, tako ih zaživljavaju, bukvalno se. Znači, to je, običaj su nešto čega čovjek nije svestan dok ne ode kao mlad, nije svestan, misli da svuda tako.
kad prvi put otputuje negde drugde, on se potpuno iznenadi shvatajući da je tako samo kod njega. Znaš, i to je taj identitet koji mu posle ostane, jer znaš, ta slava koju mi slavimo, koja je očuvana u potpunosti samo kod Srba, ima je u tragovima i u delovima i kod drugih naroda, ima i u Rusiji, oni imaju taj neki dan predaka, gde se ima dedovski tanjir gde se ostavlja za pretke, ima i kod naših suseda svih, ali recimo kod Srba je tako očuvan savršeno, znači svi detalji, a očuvan je zbog pravoslavlja. Znači to je sad ono zanimljivo. Pravoslavlje je sačuvalo najlepše delove stare religije u sebi, pošto jednostavno ih je primilo i kako bi rekao, ne znam, ostali su deo, postali su deo pravoslavlja i time su i sačuvani. Znači rituali su sačuvani u toj meri zato što se primenjuju, znaš, kao što smo nekada su plemena slavila, slava je bila slava plemenskog božanstva. Smatralo se da je plemensko božanstvo osnivač plemena. Znaš, mi smo imali taj pristup sem vrhovnom bogu, da su bukvalno bogovi kao ljudi, znači osnovni pleme, kako bih rekao, to je znači najbliže. Odatle i ceo termin rod, rodna vera, rodnoverje, znači sve vezano za rod, mi smo rod sa bogovima. Znaš, ako je bog osnivač plemena, onda i mi potičemo direktno od bogova. I to je koncept stare slovenske vere bio. A onda, znači, uzeti su ti neki lepi rituali i preneti su i sačuvani su u pravoslavlju. A imaš gomilu rituala koji su se sačuvali, kako bih rekao, uprkos pravoslavlju. Naprimer, kada ja sam se time bavio, ja sam, znači, sve popove koje sam nailazio imao nešto da pitam, jer mi je bilo najzanimljivije, znaš, da čujem, kada ih pitaš, popovi obično kažu istinu, kako bi ti rekao, kažu, ne kriju. Ako ti već imaš pitanje, onda znaš dovoljno i oni kažu šta i oni znaju. I onda znaš, čuješ da sve, ne znam, iznošenje hrane na groblje. Zašto se popovi obično ne služe? To je paganski običaj. Znači, ne postoji u hrišćanstvu taj... Generalno, hrišćanstvo nema mnogo rituala u sebi. Kada bi krenuo da vidiš, da analiziraš, ne znam, da je Hrist pričao da ne slavi hrišćani kao stari narod, jeli, da nemaju sebi idola i da nemaju sve, a mi smo zapravo u današnjem hrišćanstvu, u svim varijantama, znači i katoličanstvo i pravoslavlje, da ne idemo, znači dalje, postoje rituali, rituali nisu više, koji su jednostavno preuzeti iz starih vera, zato što nisu lakše preuzeti nešto što ne možeš da izbrišeš i objasniti ga na pravi način, nego se praviti lud. Ali postoje stvari koje nije, eto to, recimo iznošenje hrane, nešto što se očuvalo uprko svemu. Nikad nije preuzeto da je to hrišćanski običaj, ali dan danas, pa ja ne znam, postoji bio nekad na groblju da neko ne iznese neku hranu. Znači to je jednostavno i dalje živi, iako ga niko ne podgreva. Znači to je nešto što se nigde jednostavno živi kroz narodno pamćenje. Ti si sad video, je to tako, i ne znam, tvoja supruga i svi prenećete na svoju decu i ona će na svoju i to se prenosi uprkos tome što primenjuje se u hrišćanstvu, pravoslavnom, iako zapravo ima korene neke sasvim druge, potpuno je paganski običaj. A hoćeš da ti objasnim i zašto se to radi, zašto iznosi hranu na groblje? Jer se veruje da na onom svetu ljudi jedu takođe. I kao to je verovanje da, ne znam, duše kojima se ne daje, kako to zovu, podušje, napadaju ove kojima se daje, pa imaš taj običaj da se, ne znam, to je negde dole, ja mislim, kod Vranja, ako se dobro sećam, ima u knjizi, se uz mrtvaca sahranjuje štap, da može da se brani, kad mu donose hranu, ako neko drugi već nam uzme hranu, da može da se brani štapom. Pa, znaš, to je znači običaj da se, bukvalno to je hrana koja se daje pokojniku direktno. I jedemo, ali imaš sve one, kad se prospe malo iz čašice, kad padne, ne diže se, kad gomila stvari, to je direktno za pokojnika. Znaš, to je, i to su ovaj... Da, kad se prospe, to si u pravu, da. Na dušu i ostalo. Svi prosipamo, da. Vidiš, pa to su stvari o kojima prosto čovjek ne razmišlja dok ne krene da istražuje, a onda počne u svemu da vidi da je sve vezano za to. Ali jednostavno, narod
ritual poštuje, suštinu zaboravi. Ja kad sam se preselio ovde i sad pitaju me uvek kao kako je u Srbiji, šta se dešava, prva stvar koju kažem je gostoprimstvo. Prva stvar koju im objasnim je da ako ti treba da prespavaš, nemaš gde da prespavaš, pa sigurno će te neka kuća pustiti da prespavaš, iako si potpuni stranac. I ti si ovde naveo zapravo primjer o tom gostoprimstvu koji mi dan danas imamo i na koje sam ja ponosan iz nekog čudnog razloga. A to je da 2014. godine, kada je bila poplava i kada smo se mi preselili, kuća nam je bila potpuno pod vodom i ja sam živeo narednih 7 do 9 meseci otprilike kod rođaka. Nijednog trenutka, živeo sam nekoliko meseci kod jedne tetke, onda sam živeo nekoliko meseci kod druge. Znaš ono što kad kažu kao svakog gosta 3 dana dosta, na primjer. Ja nijednog trenutka to nisam. Ja sam imao utisak da bih tu mogao da živim do kraja života, da mi niko ne bi pogledao ili rekao je, ajde, sad je vreme da se... I to je nešto što je meni pokazalo na delu, zapravo, da to gostoprimstvo... Tu si dve stvari da skusio. Skusio si istovremeno i gostoprimstvo i taj bliži, ono što smo pričali o rodu, da. Jeste o tome da mi jako poštujemo te porodične veze i kroz generacije i kroz iste, naši kroz istu i unazad, sve si iskusio u jednom trošku, znači i u pravu si, to je nešto na čime se i ja ponosim, da mi kao narod imamo to kao narod u najširem smislu, kao slovenski narodi, mnogo toga je očuvano svude i ja sam putovao širom slovenskih prostora, ne mogu da ti objasnim, znači to sad delo malo u Rusiji nas doživljavaju potpuno. Ja ne mogu da ti objasnim taj nivo prihvatanja kad ljudi čuju da smo mi, znači, ja sam bio u Moskvi i putovao, znači, to su neverovatne stvari. Znači, meni je to očuvano kroz dalje taj jezik. Sad imamo različite jezike, ali ne znam koliko mi veruješ kada zaboraviš da ne znaš jezik i fokusiraš se na govor i uspeš da uhvatiš većinu stvari o čemu se radi. To je neverovatno, koren je tu i dalje isti zajednički. Uglavnom nas sputava to što ne verujemo da znamo taj jezik. Skoro sam gledao neverovatan klip, ali ja to nisam ga linkovao negde. Neki lik je uzeo da kupi zajedničke reči iz slovenskih jezika i napravio govor. Čuo sam to, čuo sam to. Neverovatno, znači ja sam, mislim da je Čeh, ali zaboravio sam. Gledao sam, neverovatno je. To hoću da ti kažem, to je bio isti jezik i dalje ima dovoljno, on se baš potrudio da nađe, kako bi rekao, svima razumljive reči, to je neverovatno. Znači onda shvatneš da je taj jezik zaista bio jedan. I da i dalje, kada zaboraviš da to nije strani jezik, nego probaš da slušaš, ti i dalje možeš suštinu da uhvatiš. Ovo je znači fascinantno. Ja kada sam bio ovde 2017. prvi put u Washingtonu, odnosno u Virginiji, i sada bio sam na studentskoj razmeni, živjelo nas je sedmora u stanu i družili smo se sa nekim Makedoncima. Isto ja sam bio jedini Srbin i bio je Bugarin, bilo je dva Slovaka i bili smo Makedonci. I sada Makedonac nas sve razume. Ako Bugarin priča, on razume. Ako pričam ja, on me potpuno razume. Ako priča Slovak, on razume to. Kada Makedonac priča, mi svi njega razume. Sedimo na terasi, Makedonac priča vic i nas iz pet različitih zemalja svi se smejemo na makedonski vic. I to sada deluje kao vic kada ja pričam vic u vic. Razumeš? Ali to je stvarno tako. To je to, da. To je to. To o čemu pričamo. Taj koren koji znači i dalje prisutan. I jednostavno kad se znači opustiš, ti ga razumeš. I prijati, ono što sam isto primetio, a sad ti kažeš to gostoprimstvo, odnosno sada si rekao da nas doživljavaju blisko, gde god da odeš, prijati ta toplina koju osetiš kada je neko tvoj, a ne znaš ka, stranac, a tvoj. I mislim da je to nešto što mi dalje imamo za razliku od zapada. To je nešto što ja sada vidim kao iz ove perspektive, a to je ta toplina i možeš da osetiš hladnoću u odnosu i možeš da osetiš toplinu i mislim da kod nas to još uvek postoji
ali isto tako mislim da postoji jedna velika pretnja da će se to ugasiti ukoliko ne postoje ljudi poput tebe, ukoliko ne postoje ljudi kojima je stalo da istraže i da očvrsnu upravo, upravo tu našu, iako se vera se prenosi s kolena na koleno, a običaj se prenosi s kolena na koleno, ali svedoci smo danas da se, kao, mislim, tako smo i počeli, moj prvi zaključak je bio da je slovenska mitologija sakrivena od nas. Ali sve manje ima izvora koji su... To je ovo što ti rekao, da, mi rituale čuvamo, a zaboravljamo šta su. I oni postaju nevažni mladim generacijama i bit će sve nevažniji ako ne razumemo šta se krije iza toga. Dakle, kad shvatimo šta se krije, mi ne moramo više da verujemo u božanstva, u mitska bića, ali to je naše predanje, to je nešto što nas čini posebnima, u smislu to, znaš, takvu varijantu nemaju drugi narodi, stanački, samo slovenski, to je meni, ja sam, znaš, nekad se to zvalo panslaviza, pa kao zagovarala se zajednička država svih Slovena. Mi smo, nažalost, videli u istorijskom primjeru koji smo doživjeli da zajednička država se loše završila. Nama taj format ne odgovara toliko. Yes, da, ali mimo toga, znači ako ostanemo na mimo tih stvari, kako bi rekao, nek svako ima svoju kuću, ali da imamo da sačuvamo ono gostoprimstvo, da u moje kući se da budu dobrodošli i da mi budemo dobrodošli kod njih. To je ono što ja se trudim da na neki način prenošenjem naše tradicije, naših verovanja, naših mitova, predstavljanjem njihovim. Skoro su me pitali u biblioteci na gostovanju kako nešto što je toliko dugo prisutno tu i odjednom je sad zanimljivo svima, u smislu sad se pišu romani na tu temu, a do pre moje knjige, počeo, mislim, Tešić objavio prvu knjigu pre mene, recimo, svoj roman, to sam imao slovensku mitologiju, ali, znači, ali generalno pre toga niko nije niko nije pisao o tome, kao nije bilo da li moguće, mislim, pisali su verovatno, ali sam mnogo manje. A ja kažem, samo je promena u tome što smo predoživljavali to kao nešto što je, kako bi rekao, prevaziđeno, nezanimljivo. Ja sam vratio tome misteriju, znaš, to je neverovatno, to ulazi u sve pore našeg društva, nismo svesni toga, to nosimo kao neki čuvari, ne znamo da čuvamo, ne znamo zašto čuvamo. Tu je prisutno, mistično je, neobično je, znaš, ja sam mu dao, samo sam ga predstavio kako zaista jeste, kako bi rekli, to su jednostavno i drugi ljudi počeli tako da se gledavaju, znaš, da je to. I odatle ta, kao zašto ranije nije bilo zanimljivo, sad jeste, ranije smo to smatrali kao nešto čega se malo te ne stidimo, nešto iz starih vremena prevaziđeno. Sad smo shvatili da je to nešto van vremena, to uvek ostaje uz nas i što nam daje, sam si lepo rekao, taj temelj, jel? Daje nam korene. Moram samo da te vratim jedan sekund na malo pre kada si rekao za to spajanje naroda i kreiranje jedne države ili jedne priče. Ja mislim da je barem je to opet moj ugao, a to je da su se ranije, kažem možda pre 20 godina, 30, nije ni važno, ali ranije si se verovatno, bilo nam i predstavljeno zapravo da se mrziš na nivou države, ali kada se susretneš sa nekim ko je recimo, ne znam, iz Hrvatske, iz Makedonije ili iz Bosne, pogotovo ako se susretneš ne na Balkanu, nego bilo gde drugde, ne bi postao ni jedna trunka mržnje i šta je ono što je specifično i to je ono što ja sad recimo vidim ovde u San Diego, postoji zajednica naših ljudi. Naši ljudi nisu ljudi iz Srbije. Naši ljudi su ljudi koji će razumeti naš jezik. Naši ljudi su svi ljudi, i Hrvat, i Bosanac, i Srbin, i Makedonac. Evo da ću ti jednu anegdotu, ja moju lično. Znači, ajde. U Amsterdamu nešto smo na nekom mestu, nije nam jasno šta se dešava i čujem poznat govor. I rekao, ej, da vas pitam, momci, čujem govorite srpski, da nam objasnite. Ne srpski, mi govorimo hrvatski. Rekao, ma to je to. I objašnjavaju mi ozloglašeni navijači Torcide, meni, Srbinu, kao da se znamo 100 godina o svemu što trebaš. Razumeš, to je to što kažeš. Sreli smo se na nekom drugom mestu, razumemo se
jednom nema više, ista ta priča. Znači, ja sam, kažem, istorijom se nisam mnogo bavio, ali sam pokušavajući nešto da saznam, a gledam da mi nismo sa Hrvatima, nama su Hrvati, recimo, sa kojima sad nećemo se baviti politikom, a političari na obe strane biraju poene na negativnostima, znači međusobnim. Mi do 20. veka nismo imali konflikt, znači to su bile pouzdane komšije, mi njima i oni nama, čuvali smo leđe jedni drugima. To je bila najsigurnija moguća granica, znači gde se dodirnemo, znači Srbi sa Hrvatima. Neverovatno kako smo vekove uspjeli da upropastimo u nekom kratkom periodu 20. veka i kako i dalje gradimo na tome neke ono lake poene političke i narod to guta, umjesto da, znaš, umjesto da imamo dobre komšije ili što bi oni rekli dobre susjede, mi ovdje nasjedamo na neke, znaš, ono, vrlo, vrlo neinteligentne. O, znači, da, ali sve manje. Znaš, ja danas kada upoznam nekog koji ima 25 godina, ne bismo čak ni pokrenuli temu bilo kakvog rata ili sukoba. I to je meni... To je meni jako zanimljivo da zapravo, ali to je ipak i ona druga strana, a to je da ono što je nekada bila država i ono što je nekada na što si mogao da se osloniš i da kažeš, e, ovo je država kao institucija, danas malte ne više i ne postoji. I gubi jedan potpuno glas, prosto gubi postojanje u tom smislu, a opet ovo, ono, kao što sam ti rekao pre nego što smo krenuli, ja ne volim da pričam o politici iz prostog razloga što sebe ne smatram relevantnim, ali ono što mogu da kažem sigurno da je moj deda pre 50 godina mnogo više verovao u bilo šta tog tipa, pričamo o institucijama, nego što ja danas verujem i nego što ja mislim da će jednog dana moja deca verovati. Tako da, ako nastavi ovaj trend koji imaju trenutno. Ali da se mi vratimo na neke mistične prostore kod nas, spominjao si magiju. Magija je nešto što... Ja često u šali kažem, moja mama je rođena na Vidovdan. Ja često u šali kažem, rekao, ajde samo... Tvoja mama, to je moja mitologija. Da, kad si rekao, hteo sam da ti kažem to. Ja često u šali kažem, ajde kaži mi samo šta će biti ovo ili tako nešto. Ali izvini, samo Vidovdan, moram te vratiti. Znači, ja to pričam. Ja sam to pisao u knjizi ne znajući kako će knjiga da prođe i ne znajući šta, ali to verovanje. Kaže da je na Vidovdan, Vidovdan kao sveti vid, svetovi, znači slovensko božanstvo, sve što se iznese na sunce, dakle vidi sunce, tad se iznosi, ne znam, sve vidjet će se na celom svetu, kao svetovi gdje božanstvo s četiri glavi koje vidi sve četiri strane sveta. Ova knjiga je slučajno izašla, nije bila planirana, tad kažem ti, odlagana je mnogo puta, pogodila taj termin i zaista je se desilo ono o čemu pišem u knjizi, da se, znači, izneta na taj dan i odjednom je to svi videli. Znači, to je i ta knjiga i dalje, iako sam ja sad mnogo vidljiviji kad sam sve knjige ove napisao i ostalo, ta knjiga i dalje poznatija mnogo od mene. Znači, mnogi ljudi koji imaju moju knjigu ne znaju kad bi me videli da sam ja napisao, niti da imam veze s tim. I meni je to u redu, to je sasvim dobro. Znači, to je bolje da moje knjige budu poznate nego ja. Zato izbjegavam ovo što si me pitao, da se mnogo slikam. Znači, slikanjem stavljam sebe u prvi plan. Više volim da su moje knjige u prvom planu, znaš, to mi je značajnije. I ja se često pravim, lakše mi je da mislim da me niko ne zna. I onda dođem ponekad u neke neobične situacije, kad je bila prošle godine, mislim, promocija, kao ja sam, imam neko vreme, stigao sam ranije, odem kao u park i izujem se onako bos, kao malo da kao iskuliram, što bi rekli, znaš, nikome kao ne zna šta sad. Dolazi neki čovjek da mi kaže, e, kao ste vi onaj pisac, vidio sam mnogo dobra kao priča, mi se vidimo neka televizija, ja, znači, bosih nogu, sedim u travi i razmišljam koji sam, znaš, kao, to je kreten, znaš, ali dobro, to je više volim taj, da imam taj pristup, da nisam poznata ličnost, jer onda nemam trećenja zbog toga i više volim da moje knjige budu poznate i zato stvarno ne gostujem često na... Ne slikam se često. Ovo mnogo govori o tebi. Ja siguran sam da to znaš, ali ovim si baš mnogo rekao o sebi. I to je neki utisak koji sam ja stekao i kada smo se samo dopisivali na tom, kada smo prvi put počeli da komuniciramo. To je stvarno, ima rečenica koju ja obožavam, a to je da skromnost najlepše stoji ljudima koji
nemaju razloga da budu skromni. I veliki kompliment. To je stvarno, pa mislim, stvarno jeste tako. Ne treba ništa sada ovde oblikovati ili, da. Mada kada si rekao za Vidovdan, rekao si slučajno je objavljeno. I mi tom logikom možemo da pakujemo stvari i da kažemo, a pa da, to se tako se namestilo, tako je slučajno bilo. A opet sa druge strane da kažeš, ali sve se dogodilo što sam ja pisao. Znaš, i recimo, ja kažem u šali, ja kažem mami, kaži mi šta će biti i tako dalje. Ali sa druge strane, kada je, pošto je moja majka imala jako specifičnu trudnoću sa mnom, ja sam bio treća beba i svi su mislili da ni ja neću preživjeti. I moja majka je rekla da će ovog puta roditi zdravog dečaka koji će se zvati Ivan i koji će imati zelene oči. I pobedili smo apsolutno sve statistike, proračune medicine u tom trenutku i tako dalje. Da, kada sam ja 20 godina kasnije upoznao doktorku koja je celu trudnoću, pošto moja majka bila 9 meseci u bolnici, svih 9 meseci koliko je bila trudna, kada sam upoznao doktorku, ja nisam rekao čak ni ime ni prezime, ja sam samo stao ispred nje, žena je počela da plače i rekla je, ovo je moja beba, prepoznala me je. I rekla, kada smo pričali, rekla mi je, ti si bio jedan u milion koji će se roditi na taj način. I hoću ti kažem da prosto, možemo kroz šalu pričati o nekim stvarima i govoriti slučajnosti ili tako ili ne, ali sa druge strane moraš da staviš i da staneš i nekada da kažeš, ej, nečeg tu ima. Ako je to živo, po znacima navoda, toliko vekova, tu nečega ima, jer očigledno da je čista glupost, to bi nestalo posle nekoliko meseci. Kako ja to, bukvalno, par puta sam tako rekao, to je najbliže što mogu da opišem. Ja ne verujem u vile, ni u mitska bića, ali se ne bi iznenadio kad šetnu šumom da naletim na jedu. Znači, prosto je taj, takav je moj odnos, znači sa tim potpuno sam otvorena mogućnost da sve to o čemu pišem zaista postoji, iako u suštini kao imam taj naučni pristup. Da, ja sam delio sobu jednu trenutku na jednoj studentskoj razmeni sa Jamajčanin i normalno da sam ga odmah pitao kada smo postali već drugari za vudu magi. I on mi samo rekao, nikad više nemoj da me pitaš, ne mogu da ti dam ni jedan odgovor šta god da kažem, znači će da verujem. I to, ali to je, on to nije rekao, ja ti sad opričam sa osmehom, jer meni to bilo jako, jako simpatično, ali on je to rekao sa određenom dozom straha, poštovanja i jednom velikom onako dozom granice koju je hteo da napravi sa tim. I sad kad sam već opet spomenuo magiju, koja su to neka, pošto za naše prostore važi upravo to, magija, vračevi i slične stvari, koja su to neka mitska mesta? Znam da pričaš u knjizi o tome, pogledao sam onaj, tako je, samo barem jedno mesto koje bi bilo zanimljivo. Vidio ovako, ono što moraš da razumeš, magija je nije više onaj nivo koji sada, mi sada imamo, magija je bila nešto praktično. Znači, magija je bila pokušaj da utičemo na, da čovek utiče na božanstva i na način neke stvari koje su onostrane, kako bih rekao. Znači, to je bukvalno praksa. To je praktično mi danas, kad idu ljudi, znači, ne znam, od onih Milan Tarot i gomila ljudi kojima se javljaju, oni i dalje traže praktičan savjet i sve moguće vračare i sve moguće gluposti. I znaš, jako to sad mnogo od toga, znači uvek je bilo šarlatana, mnogo više nego, ali kažem, meni je, kad sam ja istraživao to, meni uvek kad neko ne naplaćuje, privuče mi pažnju. Znaš, to je to, obično taj ko naplaćuje, jasno je, okej, znači, kako bi rekao, živi na tuđem praznoverju, jel? Ali ti ljudi koji nešto rade, nešto primenjuju, a ne uzimaju za to nadoknadu, ti ljudi moraju da ti privuku pažnju, zašto to rade, jel imaju zaista nešto da ponude, znaš, možda i oni veruju, možda su i oni praznari sami po sebi, ali to je uprošćavanje cele priče, znaš, da oni podrede jedan period svog života radeći nešto za što ne traže nadoknadu, takvi ljudi su meni uvijek zanimljivi, tu se trudim da saznam šta je i da ispratim detaljnije. A sad šta za magiju, ne znam prosto koji bih ti primer naveo, ali rekao sam ti, znači ima i dan danas
I isto kao što je bilo, imaš, evo daću ti primer, evo uspio sam da ga ne izbegnem sad, ali to mi je jedan od kratkih dokumenata u kojima imam mnogo stvari vezano za i mitologiju i čak našu istoriju, čak neke ovaj podatke za starost našeg pisma i to. To je slovo o pismenima koje je napisao Crnorizac Hrabar, tako je zapisan, šta to znači, to je zapravo hrabri monah, to je pseudonim. Znači Crnorizac nosi Crnorizu, jasno ti je. I ovaj, zašto je uzeo pseudonim? Ustao je u odbranu Ćirila i Metodija i njihovog pisma. Sad moraš da se malo da shvatiš vreme koje je tad. Ćirilo i Metodije su, ja mislim, tri puta za života optuživani da je širenje hrišćanstva na slovenskom jeziku jeres. A kad je jeres, to nosi, jasno ti je, ogromne posledice, jel? Ovaj, i oni su se branili, išli su, znači, da to razlažu i ostalo. I u tom ovaj slovo pismenima ima između ostalog, neću da idem dalje u ovu priču, ko hoće ima i u mojej knjizi opisano tome, delo pismo i ostalo, ali baš ovaj deo oko magije, kaže, pređe, mislim da znam napamet, pređe Sloveni ne imađahu pismena, nego po crtama i rezama čitahu i gatahu. Njemu je gatahu nešto što je sasvim prirodno, znači to ti je, traži se savet magijski da se nešto preduzme. Imaš uvek se od sveštenika, znači stare veri pričam, posebno sveštenika Svetovida, tražio savet i pomoć pre preduzimanja nekog ozbiljnog pohoda, tipa ratnog, jer se smatralo da Bog može da vidi ishod unapred i da se odustane ako ishod nije povoljan. I postoji sad niz načina kako se to rešavalo, znači koji su magijska praksa, podrazumevala je često konja. Zašto konja? Da se smatralo da noću božanstva dođe i jaše to konja, a danju ga čuvaju sveštenici. Pa je onda taj konj se vodio da li će da nagazi na neka koplja, i to pišemo u knjizi da ne širimo mnogo, ali se smatralo da zapravo ne gazi konj, nego da božanstvo upravlja konjem koga vodi sveštenik. I tako se dolazilo do nekih odgovora, i to ti je sve, znači, magija vezana za sve ostalo koje je u praksi. Znači, sad mi možemo da politizujemo pa da kažemo da su ti sveštenici bili vrlo moćni i uticajni, da su možda mogli da, jel te, svojom voljom utiču na državnu politiku time, kroz manipulacijom tim, ovaj, ali to, ja ne znam da li je to bilo tako, to su stvari, znači, ja samo znam da se tražio savet od božanstva za preduzimanje poduhvata. I to je ono što sam ja opisao kako se radilo iz postojećih dokumenata, i to su obično, kažem, dokumenti hrišćanskih misionara koji su to zapisivali kao praznoverice, ali su nam ostavili tragove koji inače ne bi ostali. Jer sad se priča da je slovenska kultura usmenog tipa, uz mogućnost da nije bila usmena, nego da se pisano urezivanjem u zaštitima, znači ima jedan od navoda koji se provlači kroz mnoge knjige i niko se nije zapitao kad kaže u čuvenoj Arkoni bio hram Svetovidovi, da su bili kipovi svih božanstava, kaže ispod svakog ime beše urezan. Niko se nije zapitao kojim su pismom urezani i ta imena tih bogova. Znači, moguće da nije korišćen papir, to je sigurno, ali moguće da je bilo urezivanja na drvene pločice ili na kamen ili nešto, ali to nema ovaj materijalnih ostataka iza toga, tako da je to neizvesno. Znači, to je nešto što ne bih mogao da tvrdim, ali kažem, postoje neki tragovi kroz te istorijske dokumente koji, isto ovo što sam ti rekao, pomenuo sam ti onog Rusa koji kaže o spaljivanju, a kaže da kad spale čoveka, urežu njegovo ime na stablo drve. To je period u kome su počeli, znači, šire hrišćanstvo, Ćirilo i Metodije, možda je odmah nakon toga, ali ne bi trebalo da na ovom mestu gde se dešava, ne bi trebalo uopšte da se stigao jezik koji oni, da ga nazovemo crkveno-slovenski, bilo su razne redakcije, razno se zvao u raznim periodima, još ne stiže na to mesto, a oni urezuju nekim pismom ime pokojnika na drvo.
to su, znaš, neke stvari koje su teško objašnjive, mogu da se objasni ovako i onako, ali eto, kao što sam ti rekao, moje nije da dajem odgovore, moje je da postavljam pitanja bilo u knjizi. Tvoje je da zagolicaš maštu i da, yes. Da pokreneš na neke nove, avanture. Šta je, ovo sad može da bude ono pitanje, ja to nazivam prst u oko, ali prosto moram da te pitam. Šta je to što mi ne znamo o nama? E pa sad me baš dovodiš u onu priču koju sam htio da izbegnem. Pa sve što je u ovoj knjizi moje, znači ja ne bih se vezao za jednu stvar. Ja sam istražujući slovensku mitologiju osetio, ne znam kako ti objasnim, ja sam dete modernih vremena, ja sam odrastao u gradu, ja sam u selo išao samo na letnjem raspustu i trudio se da stanem kratko, nisam, znači, bavio sam se kompjuterima, kompjuterskim igrama, proživao gomilo, znači sve što je ispratio, to je sad prosto ne bih ni mogao da objasnim današnjim klinicima, ja sam ispratio kompletan razvoj od ono dve, ne znam, crtice koje dobacuju loptu, koja je kvadratić do, ne znam, svih mogućih ono varijanti filmova, sad filmova nema takve kakve ima igara, ja sam to sve ispratio, ceo život ispratio. Sad imaš, ja sam odjednom u svemu tome, znači ja sam bio neko ko potpuno nije posvećen, nisam bio, nikad nisam se nalazio mnogo u tom, ne znam, kao nešto nacionalnom, ja Srbinja, ovaj ono, ali sam, kada sam saznao, kada sam krenuo zbog romana da istražujem, kada sam shvatio, ja sam odjednom dobio toliku odrednicu, znaš, toliko se moje mesto u svetu mi se definisalo, znaš, kao šta je to što ja imam, što mi imamo, što svet nema, čime mi ulepšavamo svet i dopunjavamo ga i doprinosimo. To je tako jedno otkrovenje i zato kažem šta je to što bi trebalo znamo, pa sve bi trebalo znamo. Znaš, moju knjigu na slovensku mitologiju, ok, bajko na bajkama svi čitaju romanje, čitaju ga od početka do kraja, jel? To je potpuno normalno, od prve do treće knjige. Ali slovensku mitologiju mnogi ne čitaju kao knjigu od početka do kraja, nego je konsultuju kad čuju nešto, a ima, sam si rekao, ima dobar sadržaj, i nađu i mnogi mi se ljudi javljaju da su saznali vezano za ovo, za ono. Znaš, imam... Neverovatno je koliko ljudi žele da mi prenesu koliko je knjiga uticala na njih i još nevjerovatno je koliko se trude da mi, ne znam, kao daju primere koje možda nisam pomenuo, ali ima kod njih u selu ili kod njih u naš, i od Slovenaca i od Hrvata. Znaš, ludilo dobijam informacije koje kao nisam, da li sam slučajno izostavio ili nisam znao, znaš, daju mi, šalju mi, jednostavno ljudi se nalaze u svemu. Prepoznaju se, to, baš to. To. I to je po meni, znači, ja bih stvarno voleo ništa više nego da ljudi deo toga što sam ja osetio, znači deo koji je mene definisao, osete i oni. U smislu, ne treba onda svi političari koji se busaju u grudi gube na značaju. Ljudi sami shvataju šta nosi, šta čuvaju i šta je njihovo. Znaš, gubi se ta nota, ne znam kako da nazovem, ali... ja sam, koja meni ne delo iskreno, zato što, znaš, kad uđeš u suštinu toga, kad shvatimo šta smo mi više, nam niko ko se busa u grudi nije značaj. Znaš, da sam shvataš šta nosiš sebi i šta nosiš iz proteklih vekova i koliko si bitan zbog svega toga. Svako od nas, smo svi predstavnici. Znaš, mi smo... koliko ljudi govori srpski, to je mala cifra, znaš, srpski jezik govori, ja sam zapisao sam na pogovoru bajke nad bajkama, možda sam zaboravio cifru, ali tipa 13 miliona ljudi na čovečanstvo koje na naše oči poraslo već na preko 7 milijardi, znači to je zanemarljiv procenat, ali smo vrlo značajni zbog tih stvari koje nosimo iz davnina i koje čuvamo i koje sam ja se potrudio da prenesem i mlađim generacijama, da ne odrastaju samo uz, da ne navodim raznorazne youtubere i ne mislim to na tebe, nego na ove neki drugi, da se odmah ogradim, nego na neki ovaj drugačije koncipirane. I znaš, koji na neki način obrazujem, da kažem, nove generacije, ali ne trudeći se da ih obrazujem, ne možeš, to je sad propalo i propalo. Ako pokušavaš nekog da obrazuješ, ti mu stvaraš kontra efekat.
Ja ne, ja se trudim da ih zainteresujem, da im pokažem kako je tu, koliko je tu mističnog i neobičnog i čudnog, i onda sami, razumeš, sami će da se obrazuju, nema potrebe niko da ih obrazuje, i to je ovaj, a eto ti si rekao da se zainteresuje, mislim, dajem banalan primjer, znači ti si voditelj emisije i rekao si da te interesuje da jedva čekaš da čitaš knjigu, to je to. I ti kad pročitaš knjigu, nešto ćeš tu da nađeš i prenosit ćeš dalje. I to je ono što ja zapravo se sve vreme trudim da postignem. Ti si, daš kako ja to vidim, ti si zapalio tu vatru i mi prilazimo i slušamo. I to je, mislim da je knjiga je uvek dar. Knjiga je najbolji način da razgovaraš sa sagovornikom. Ukoliko nemaš podcast, pa onda možeš ovo. Ali ovaj, zaista na jedan... Ja mnogo volim da čitam i meni su... knjige su jedan veoma intiman razgovor u kom učestvuju, ja uvek kažem, tri osobe. Znači, imaš ti kao čitalac, imaš pisca, kao, odnosno autora, i imaš onaj treći glas koji se javlja u jednom trenutku, a to je to, aha, ovo do sada nismo razmišljali. I odjednom... Svi mi pričamo sami sa sobom tokom celog dana, to nije više enigma, to je normalno, ali često nismo svesni tog glasa koji priča, a dok čitaš, možeš da uđeš u jednu ozbiljnu raspravu, zavisno se od toga koja je knjiga, kako je štivo, o čemu se radi. Tako da ovaj, zapalio si vatru, pružio si informacije i kao što ti kažeš, kaži? I ono što si ti nisi rekao je da, znači vi treba da priđete taj vatru, što si rekao, i da prenesete dalje, to je suština. I to me skoro neko, šta mislimo raznim sad autorima koji koriste mitske motive u svojim romanima, pa sad ovako ili onako, ja kažem, ja ih sve podržavam. Baš ovo što ti pričam, mitologija je skup priča uz vatru, nije egzaktna nauka, i svako ko na bilo koji način bilo šta od toga primenjuje, ja to pozdravljam. I nemam, razumeš, nemam nikakvu potrebu da bilo koga ubeđujem u bilo šta ili ispravljam ili sve. Svako priča svoju priču, a suština će živeti. Znaš, to je i u tom smislu. Meni mnogo drago, znaš, koliko god da sam, ako sam jednu knjigu inspirisao, meni je mnogo drago. I to je bilo dovoljno. Ako je više od toga, šta da pričamo. Znači, to je jednostavno, to je tako. Sad kad smo već kod knjiga, kaži mi da li preporučuješ da se prvo čita slovenska mitologija ili da se krene bajke nad bajkama, da li ima uopšte, da li ima neke povezanosti, i ovaj, ajde da pričamo o knjigama tvojim. A ima povezanosti mnogo, u smislu pričali smo već, slovenska mitologija je nastala tako što sam ja prikupljio informacije za bajku nad bajkama, želeći da, kad sam već objavio knjigu, posle mi se mnogo ukazalo jasno u čemu se radi. Znači, ako ja imam, ne znam, ovo je bajka i to je očigledno roman i to je očigledno epska fantastika i ne znam, evo ovdje se vide tri pojedinačne knjige, ja mislim kako izgledaju. Mm-hmm. To je, ovaj, ali ja tu nemam potrebe više da idem u detalje. Detalji su u slovenskoj mitologiji. Ja mogu da pričam priču očima junaka, ono što oni vide, ono što oni su možda pričali, što su čuli u nekoj krčmi, u nekom razgovoru, u neku priču s vatru, ali ne moram da idem u detalje, svi detalji su u slovenskoj mitologiji. Ima jedan mnogo dobar primer, mali spoiler, tako da ću joj kažem, nije velik, ali ima, znači, u knjizi situacije u kojoj junak sreće Talasona. Talason je specifična vrsta duha koji štiti građevine. Znači, on nastaje tako što se ima i kod nas kod Vlaha. Ima sačuvane zapise tome, što se osoba zazida, imamo zidanje skadra na Bojanih, je primjer tog kad zazidaju, zašto je zazidaju, ne iz obesti, nego da bi ostala čuvar građevine. Imamo, znači, kako sad da ne ulazimo u tom, ima taj običaj, kako se, sad je izgubilo se kasnije zidanje, pa ne znam, neimari kad zidaju zgradu, kad neki nepažljivi prolaznik prođe, oni mu izmere sten koncem, i zazidaju taj konac u žilu njegove senke, onda ova osoba nakon nekog vremena umre i ostaje vezana za tu građevinu, jer je njena senka kao zaziva. Evo taj niz čudnih ovaj verovanja, jeli? Ali junak u mojoj knjizi sreće Talasona koji ga napada. Zašto ga napada? Jer on, to je sad nećemo da objašnjamo, smatra taj, znači, smatra taj duh da on oštećuje tu građevinu. Naravno, nećemo da, ništa ne spojlamo. I on ne shvata šta se dešava, on pada u nekom trenutku
na neko mesto, na neki sanduk, gde je taj zapravo zazidan. Taj mrtvac je uduplnut od tog sanduka. I on je svata šta se desilo, ali on je lopov i on ima isto verovanje, sa čuvamo i kod nas u Ivanjici, to travi raskolnik koji otvara sve brave i koju kad kosi, ne znam, kosač, kad naiđe na raskolnik, raspadne se kosta i sve ostalo, znači svi ovi kao, sve što je drži otpadne, ona ništa ne može, ona razvezuje sve veze, pa i magične. Njemu je uzidana, njemu je ta trava, zasečeno je prst i stavljena mu je ta trava da bi mogao dobija brave, dodirom prosto. To su lopovi radili, ima zapis, tome verovali su da kad stave raskolnik u palac mogu da obiju svaku bravu dodirom. A ono što on ne shvata, da je on raskolnik razvezuje i magične veze. To je jedina trava koja može da oslobodi talasona, njegovog beskonačnog postojanja, beskonačnog dok traje ta građevina koja je tu. I on to radi time što se uhvati za mesto gde je on zazidan. Jel? I oslobađa ga i on nigde u knjizi ja ne objašnjavam šta se desi. To je taj pristup, nema potrebe. Ja pričam iz vizure junaka, ali ako čitaš poglavlje raskolnik, naći ćeš tu informaciju da on ti dobije, cela priča dobije veću dubinu, jer mnogo, ja tu verujem u Hemingway, znači on ima dobru formulu, kad kaže dobro pisanje, kaže kao Santa Leda, kaže dobar pisac proze koji zna to o čemu piše, ne mora sve da kaže, dovoljno kaže jednu osminu, koliko je Santa leda koja se vidi, ako postoji ono dole, Santa će da bude čvrst. Znaš, to je, ja sam se trudio da taj pristup imam u svoje vreme u pisanju, da ne zamaram suvišnim informacijama, ali da sve ima svoje objašnjenje što se zašto se dogodilo. I to ti je ta veza koju si traži. Znači, ja kažem u predgovoru bajke, znači da dajem čitaocu izbor, da će da čita knjigu vezano znači zajedno sa slovenskom mitologijom ili tek povremeno da konsultuje slovensku mitologiju ako mu nešto nije jasno, ili će da zaroni u mračnu noć pripovesti koja sledi, znači bez predznanja, jer onda je najsličniji junacima same knjige, znači onda i on zna tačno onoliko koliko i on. Znači, to misliš je... da je bolje, ja te sad pitam kao neko ko se sprema da čita, misliš da je bolje da prvo čitam bajku nad bajkama? Mislim da je najbolje da imaš uz sebe kad čitaš bajkom, bajkom i mitologiju. Da li ćeš da je pročitaš pre toga celu ili samo kad te nešto inspiriše na što ti naleteo, ali to je po meni najbolji da je uvek imaš kao tu kad nešto ti se učini da bi hteo više informacija ili da saznaš nešto više o konkretnom biću koje sreće ili nešto. To je po meni vjerojatno bio idealan način da se čita. Ali ne znam, pošto ni ja nisam čitao tako, znaš, moj put je, ja bih volio da ja mogu tako da pročitam da ništa ne znam, pa da ti kažem da li to savršen način, ali nažalost ja sam već sve to znao kad sam pisao, tako da je moja pretpostavka da je to recimo najbolji način. Ok, to sam htio da čujem. Bilo mi je bitno tvoje mišljenje i tvoja ideja, kako pristupiti zapravo tom sadržaju. E sad, zašto kažem da si ja spremam da čitam, zato što si mi ti rekao jednu veoma, veoma odličnu vest, a to je da će biti dostupna knjiga i u elektronskom sadržaju. Da, to je znači, evo sad prvi put pričamo, prvi put kažem, to je vrlo sveža vest, stara par dana. Pre nekoliko dana sam konačno priveo kraju jedne ozbiljne pregovore koje traju, ja mislim, kraja avgusta ili početka septembra, sa Bookmate-om, da sve moje knjige budu objavljene u elektronskom izdanju kao serijal koji će da ima 24 epizode po knjizi za ukupno 96 epizoda. Bajka nad bajkama će krenuti prva. Eto, možda ti to odgovor. Znači, bajka nad bajkama će krenuti prva u prvom kvartalu iduće godine 2022. A negde pred leto i slovenska mitologija. I bit će praćene, to su znači e-epizode, kao e-knjige čitane na mobilnim uređajima. I drugi deo, možda još u skladu sa modernim trendovima, postojeći audio knjige. Znači, bukvalno, to je postojeće knjige koje možete da slušate, znači da ih čitate slušajući ih na, znači ne znam, da deca pre spavanja, ljudi na džogingu, ljudi koji voze se na posao ili voze auto ili se voze javnim prevozom, pre spavanja da sami sebe uspavate
Znači u bilo kojoj, ne, ne znam, teretani, u bilo gdje imate neke repetitivne aktivnosti koje nisu mnogo zanimljive, slušanje audio knjige im daje ogromnu draž. Ja sam se za to zainteresovao kada sam shvatio, kada sam čitao istraživanja, da audio knjige imaju neverovatan rast, tipa oko 28% sam dobro upamtio u proteklih 10 ili više godina na godišnjem nivou, svake godine po toliko rastu. Jer smo živimo u tom vremenu ubrzanom, gdje ljudi imaju gomilu vremena koje gube u prevozu, možda sam rekao, znači, čak i jogging, on jeste trening za telo, ali gube u intelektualnom smislu. Umjesto da slušamo stalno iste pesme koje su nam dojadile, možemo da slušamo knjigu od 5-6 sati, znaš koliko je to intelektualni stimulan za čoveka. I meni je to recimo privuklo Bookmate, jer Bookmate je počeo da baca veliki akcenat na audio knjige. I to recimo, jednostavno smo se tu našli, da odjedno moje knjige će sve biti postojeće, da ne pominjemo slepe, sleboide osobe kojima je to jedini način da čitaju knjige na mobilnom telefonu. To je neki drugi, naravno, Brajevo pismo i ostalo, ali na telefonu mobilnom, to je to. I na tabletu i ostalo. I ovaj, što sam htio da kažem, to nije sve. Znači, ja od početka, i to je recimo jedna stvar, ja sam mnogo oslanjen na našu narodnu epiku. Neki ljudi to obožavaju, neki mi to zameraju. To je znači jedna stvar, glavna zamjerka moja, što se ja oslanjam. Ja sam hteo to da napravim slagalicu od naših narodnih pesama koja pravi jednu ogromnu priču i bajke i pripovetki, koja pravi jednu ogromnu priču koju vi znate epizode, a ne znate gde vas vodim od početka do kraja. To je bila, znači ja sam to hteo, ja sam to i uradio, ja sam hteo da ne menjam te pesme, da ne menjam poruke. Ja smatram da te mitske poruke dolaze iz daleka, da ja nemam prava da ih menjam, mislim, možda bih se usudio, ali smatram da ne treba, znači da one nose neke poruke. Ja sam se trudio da sve epske pesme poređam u jednu priču i da ti znaš, kao što sam rekao, delove, ne znaš celinu. I bilo mi neverovatno kada sam na kraju, već sam završao treću knjigu i bio sam oduševljen kako je kraj i kakav je, znači šta neverovatno se dešava, kada sam shvatio, opet priča o kolektivnom nesvjesnom, kada sam shvatio da zapravo pratim mitsku matricu koja postoji već vekovima. Znači, napisao je Campbell, Joel Campbell, ja mislim da je knjigu Heroj sa hiljadu lica, koja je slučajno napisao. I ja shvatim da sam ja nisam znao, ja pratim naš mit i pokušavam da napravim priču od njega. I kada to uspevam na kraju, ja shvatim da pratim istu priču koju prate svi mitovi vredni pripričavanja od Ilijadi, Odiseje, pa nadalje, i ranije verovatno. I kod nas sad, ja shvatim da nisam jedini koji se potpuno fascinirao time. Ja to saznam kasno, ja sam čio oduševljen kao u smislu ovo je super, ovo niko nikad nije uradio, da bi shvatio da tu istu priču, George Lucas se zapanjio kad je shvatio da njegovi radovi zvezda prati tu priču. Matrix prvi prati tu priču. To je priča znači, koja ima ceo krug, kako heroj koji je običan čovjek biva izbačen iz realnosti, kako prolazi jedan nevjerovatan put. I čitao sam ti onaj, stiže do najmračnijih dubina i obično ima i smrt i uskrsnuće i sve kako se došao. Ja shvatim, moja knjiga prati tu matricu svakom koraku. I da ja toga nisam svestan. Je to skoro nevjerovatno. Znaš, ja se sve vreme trudim godinama da uklopim priče i pesme, da to ima smisla, da ima neka priča, da bi se na kraju shvatio da sam bukvalno radio kako se radilo od uvek. Verovatno i nije bilo drugog, pošto ja pratim to mitsko, verovatno drugog rešenja i nije bilo. Jel? I eto, to je... Genijalno. Pa to je meni bilo, znači, otkrovenje, znaš. Ali onda to bude i lakše, znači ako se to nekako samo namestilo da me uputi na tom smeru, onda verovatno i priča će da, kao i ostale, da zaživi, znači da ima dužinu i na kraju ja sam probao da tu našu epiku, kojoj preti realna opasnost da ode u zaborav, mi uče djecu u školi, ali to je jedino što još i ostalo, ja sam se potrudio da je prenesem u opštu kulturu, u smislu roman koji je zabavno štivo, koji je najčitanija forma
i da jednostavno na taj način obezbedim dugotrajnost tim porukama, ako verujemo da, da naša epika nosi poruka, ja verujem, ja ne bih znači radio to što radim, ja sam jednostavno trudeći se da ne izmenim, znači, kako bih rekao, suštinu nijedna tih priča, a da ih uklopim u širu, ja sam preneo sve što sam čitao i što me je oduševljavalo i fasciniralo i u čemu sam nalazio te neke mitske tragove, sve sam preneo u formu romana koji je pre svega zabavan za čitanje. Sve što se još izvuče iz njega je samo bonus. Znači, to je ideja. Ne znam više nikoje pitanje, bilo ovo. Ne, pa ne, ovo je već sada razgovor, ne. Ali ostaje nam samo da nastavimo ovaj razgovor nakon što ja pročitam. Nisam završio, izvini, nisam završio. Pa da, pričali smo o bookmate-u, pa sam joj prešao na suštinu. To što ja prenosim, da sad sam preneo u Srbiji, i ovo što sam ti rekao, zašto pričam da neki ljudi vole, neki ne, najteže mi je bilo preneti ovdje. Ja, ovdje ljudi čitaju ciklus epskih pesama o Kosovu, ja kao koristim u nekom drugom prenesenom značenju, ali koristim te pesme, ljudima je poznato, znaju gde to vodi. Ali to znaju samo onih, što smo rekli, 12-13 miliona ljudi koji govore srpski, niko drugi ne zna. A sa Bookmate-om je plan i koncept, napravili smo jedan otvoren krovni ugovor koji daje mogućnost nastupa na drugim tržištima i ja mislim, ja o tome od početka planiram, da našu epiku, ono što nas određuje, prenesem napokon i drugima. Znači da svet sazna, ne za početak, ne ceo svet, neka tržišta Bookmate, ali Bookmate već pokriva dovoljan broj, mislim preko 22 tržišta, preko 22 države, znači zemlje. To je za mene jedan ozbiljan, znači, iskorak, a i oni će, nadam se, da ćemo paralelno rasti, to mi je ideja, znači da jedno po jedno, prvo ide, znači, naravno u Srbiji što imamo, to je za iduću godinu, ali dugoročni plan, pošto sam ovaj glavni deo završio sa ovom rečom je, znači imam nove knjige koje hoću da pišem, isto je ovaj, o tome nećemo sad, kad bude bilo, ali vezano za ove knjige je sad najvažniji deo predstaviti ih na drugim jezicima. I to mi je Bookmate možda idealan partner, jer imam znači taj pristup telefonski bez, kako bi rekao, i preko mobilnih uređaja, bez štampanih knjiga, uz mogućnost štampanih knjiga dodatno da to prati, a imam znači već mnogo toga deluje da možemo zajedno da uradimo. Znači, mnogo toga i oni za mene i ja za njih. I to je, jer smo prepoznali da je to što ja radim zanimljivo i privlačno svuda. O, kako ne. O, kako. I to smo, znači, došli smo do toga zaključka i mi. I ideja je da posvetimo se nakon Srbije, koja je naravno neophodan prvi korak, moramo nečega da krenemo, da se, znači, posvetimo da to ide dalje. Znači, potpuno bi bilo logično razmišljati ukoliko postoji serija na Netflixu, da ti možeš da odlučiš da li se ja mogu pojaviti u nekom kadru, čisto da mahnem. A slušaj, kad ovako me hvališ, moramo ti nađi u neku poziciju. Imamo ovo snimljeno, ok, ovo je bilo trik. Šalim se, ali stvarno je genijalno da ja mislim da smo mi strancima baš zanimljivi. Upravo zato što, kao što kaže u jednoj našoj pesmi, novija je, da je kuća moje babe starije od njihove države. I kao toliko imamo dugačku tradiciju i toliko imamo toga da kažemo, pokažemo, da ukažemo na te neke prave vrednosti, na neke stvari koje se ne dovode u pitanje, na neke stvari koje jesu. I mislim da će to definitivno imati dobru prođu, kako bi to moj tata rekao, ali onda sa druge strane, kada sada pogledaš ono što smo pričali na početku, da se 20 godina baviš ovom temom i da je ova tema čekala pravi trenutak i da je čekala ljude koji su spremni i da slušaju i da budu otvoreni i da vide ono što hoćeš da im. Ja mogu si ti ovo pričati pre 20 godina, na primjer, ali ako ljudi nisu ne čuju. Da. Ako ne osete. To... Neke stvari, da. Neke stvari kad se dese, deluju jako lako, ali jako težak put doći do njih. I onda odjednom, kad se poklope pravi ljudi, pravo vreme, znaš, ima ona izreka, nema ničeg jačeg od ideje čije vreme došlo.
O, da, ovo je dobro. Otprilike to se, znaš, meni u smislu ja toliko se pripremam za sve ovo i onda odjednom su mi sad, nakon što su mi mnoga vrata bila zatvorena, odjednom su mi počeli da se otvaraju samo od sebe, znaš, da ljudi razumeju. I to je to, to sam ja. Znači, ti kažeš, ja sam uvek svestan, uvek se setim toga koliko godine je trajalo, ali jednostavno, znaš, kad, nije mi čak, nisu mi to bile ni teške godine, kad veruješ da nešto što radiš ima svrhu, da je to, znači, da to mene definiše već 20 godina to što radi, znači priprema, pa na kraju odabeljivanje i dalje, onda to su, ok, borba je, teško je, ali nikad nije... Nikad to nije onaj neka vrsta težine nepodnošljive, kao tamnice ili nešto, nego više kao zdrava borba da se to što hoću, da to dođe gde hoću da dođe. Ako sam te dobro razumeo, ne vučeš to sa sobom kao težinu. Kao kada si mi rekao, mislim da to nismo snimili, kada si mi rekao kao dve i po godine snimaš svakog petka. Ja kada sada razmislim o tom procesu snimanja, montiranja, traženja, gostiju, dogovaranje termina i svega toga. Meni to deluje stvarno kao ogroman posao. Ali sa druge strane, to nije nešto što ja vučem sa sobom. To nije nešto što me, kao baš je bilo naporno. Jest, ali nije nešto što me opterećuje svojim naporom. Ako me razumeš. Potpunosti me razum. I kada si sad to rekao, to je to. To je to. I sa druge strane ima opet i ona druga strana priče, to je, kao što si rekao, ti vidiš to kao svoju misiju i vidiš sebe kao nekoga ko to radi. I možda bi tebi bilo teško da radiš neki drugi posao koji ide nekome, ne. Me razumeš? Ali kada se pronađeš... Ja sam radio poslove koji, znaš, roditelji i dalje, kad su najzad počeli malo da shvataju, ali i dalje kao ne mogu da mi oprostiš da sam napustio posao u banci nakon 6 meseci, kao idealan posao gde sam menadžer filijale, predložen da bude direktor i sve ostalo. Ali to nije bio moj, to nisam bio ja, taj čovjek koji dođe slomljen sa tog posla, kao da je kao porove, nije bio srećan čovjek. Znaš, to je, a mene nikad materijalno nije bilo presudno. Naravno, svako očekuje da od toga što radi ima i neke koriste, ali mene nikad materijalne stvari nisu vodili. Znači, ne bi pisao knjige da sam vođen materijalne stvari. U Srbiji, da, a znam što pričaš. A čak i šire, znaš, postoje, ok, postoje izuzeci koji potvrđuju pravilo, ali mnogo malo ljudi može lepo da živi od pisanja knjiga, znaš. I ja, eto, ja, ali ja to je ono što mene pokreće. Ja se vodim time i to je, da, to je znači na kraju će da me dovede i do toga, ali nikad nije to bilo ono što mene pokreće. Znači nikad nisam gledao avione, kamione, nego da pustim poruku i da poruka stigne na pravo mesto. Zato smo danas ovde. Znaš, to je kao neosporiva činjenica. Samo ću napraviti još jednu kratku paralelu sa tim. Ja sam završio bankarsku akademiju i master. Mene i dan danas moja baka pita da li ću se ja zaposliti u banci za svaki slučaj. Tako da kad god pričamo, da li telefonom, da li se vidimo, svaki put isto pitanje. Hoćeš li naći siguran posao, a sve ovo što radiš radi sa strane? I meni je to tako jako simpatično u pogledu uopšte na svet. Ne znam da li će se taj običaj promeniti. Verovatno ne. Da, verovatno ne. Za to nekom sigurnošću će to, ali da, onda i to me razumeš. Znači, pa da, to je verovatno svi roditelji, baki, deki imaju taj ovaj pristup. O da. To je, da. Ali dobro, znaš kako, to ne možeš ne znamiti, to je dobar povod, samo što dobra motivacija. Meni je to super zanimljiv bio George Clooney, kad kaže, on inače ima obrazovane roditelje i on je upisao bio pravni fakultet, mislim da je prvu godinu dao i tako nešto, i onda je napustio fakultet i sad objašnjava, on prepričava, kaže mu roditelji, pa sine, kao ok, gluma, sve super, ali što kao ne završiš fakultet, pa kao da imaš kao, znaš, drugu šansu i to, kao mogućnost ako glume ne uspe. On kaže, plan B da imaš. On kaže, ako imam plan B, nikad neću da se posvetim toliko planu A. O, da, ima smisla. A ja sam sad, pazi, ja sam ti rekao, ja sam doktor nauke i sve ostalo, ali ja sam to uradio ne da bih se, znači, dobar deo toga sam uradio dok sam pisao knjige i sve ostalo, ne da bih se time bavio, nego da bih
to je neka, da kažem, eto, već porodična tradicija, ono, u smislu da to mogu da uradim, znaš, da mogu da i to uradim u sve ostalo, a da neću time nikada se, znaš, volao bih možda da se okušam nekad u nekom kontekstu kao neki gostujući predavač ili nešto, ali u smislu moja prava profesija, to odavno već znam i baš ovo što radim, znači knjige i plasiranje knjiga i plasiranje onoga što je u tim knjigama još važnije, što šire mogu, znači ne misleći pritom prvenstveno na Srbiju, nego baš i iza toga. Znači mislim da ide vreme da ovo što sam pripremao, sam se rekao iz 20 godina, je vreme da malo i šire svet čuje za to. I baš se radujem, stvarno, i ovo koliko sada da kažem da te znam zvanično malo više od 2 sata, stvarno mogu da osetim da sve to što pričaš je zapravo je tvoje i koliko ti je stalo do toga. I taj skup informacija koje ti posjeduješ, i slušao sam ti kada idemo, ja postavim jedno pitanje, ti kreneš, pa onda se setiš nečeg drugog, pa se vratiš, pa prosto sve to, u taj svet u kom ti živiš je veoma, veoma zanimljiv. I ona prednost podcasta je zato što su ovi razgovori nemontirani, spontani, pa onda i drugi ljudi uvlačimo prosto da imaju utisak, i ja sam siguran da će svi imati upravo to, ovaj utisak koji ja imam, a to je da je stvarno to tvoj život. I nekako si pronašao način iz verovatno neke detinjaste radoznalosti i ko zna kojih elemenata koji su tebe oblikovali da zapravo stvoriš taj svet i da ga preneseš u obliku u kom možemo i mi da ga vidimo, odnosno pročitamo. Tako da, mnogo ti hvala. To je najveće. Hvala tebi. To je najveće dostignuće koje ima. Mnogi ljudi koji su možda imali iste, bolje, više informacija, nisu uspjeli da ih prenesu tako široko kao ja. Ja mislim da je to najveći moj doprinos svemu, što ja poruku širim tako da mnogo više ljudi čuje. Jako zanimljivo. Jako si zanimljiv lik kao osoba, moram ti to priznati. I stvarno nam ne ostaje ništa drugo nego da snimamo ponovo razgovor kada pročitam sve knjige i kada se naoštrim direktnim pitanjima, koje neće biti opšta mesta kao što smo danas prošli, ali prosto ja sam imao 2 puta, kao što smo i rekli, mogao sam da pregledam neka tvoja ranija gostovanja u drugim emisijama, da prelistam intervjue koje si ti radio i da prosto čujem, naučim i onda da postavljam pitanja koje su vođena tim. Međutim, mislim da smo uradili dobru stvar, nadam se da si ti zadovoljan, a to je da smo postavili ta neka opšta mesta, neka opšta pitanja i nešto što može biti osnova za našu dalju priču. Ja mislim, meni se čini da je bilo zanimljivo, a nadamo se da će i gledocima da bude. Pazi, meni je proletelo, evo, 2 sata i 17 minuta ovde vidim, meni je proletelo. Tako da to govori o tome. Da. Hvala ti puno i na vremenu i na ovom razgovoru. Radujem se da se upoznamo i uživo kada se vratimo u Srbiju, a radujem se naravno i svakom našem razgovoru. Sve se slažem. Hvala puno i svima vama koji ste slušali podcast, koji ste sa nama sve ovo vreme. Uživajte, želim vam sve najbolje. Pozdrav!